Dobrodošli na kanal Fighter. Naš vaš gost je Miloš Miša Bjelivuk, vlasnik filmske životne biografije. Dobar dan, Mišo. Dobar dan. Sa Mišom Bjelivukom priču možemo da krenemo iz hiljadu pravaca. Ali ajde da krenemo, predlog je da krenemo nekim prirodnim tokom. Moj predlog je da krenemo, Miša ima 17 godina i poziv za avanture, životni adrenalin, odvodi ga sa 17 godina u Francusku, u legiju stranaca. Mišo, šta je to vas u 17 godina nateralo da krenete u legiju stranaca? Šta ste uopšte znali o tome? Otkud to? Ma, mnogo ranije. Dete počne da sanja od 8-9 godina, da, i svoj put. Već on to zamišlja, tako sam i ja video ponešto od starijih koji su već otišli u legiju, koji su imali određeno iskustvo. To se pričalo? Pa pričalo se, da. Pa sam video isto tako momci koji su se vraćali sa Golog otoka, a bili su u to vreme izuzetne vrednosti ljudske, karakterne, i to me sve impresioniralo. I kada je krenulo, kako je krenulo, tada, tih godina, govorimo o prvoj polovini 60. godina, znači 60. ima 40. i 20. to je sad već 60 godina prošlosti. Nije malo, da. I onda sam imao sve što sam imao i doživeo. Rastali ste na Novom Beogradu, da? Da, Bežanija rođen, ali Novi Beograd, to je bilo... To je bilo naše, Novi Beograd, Bežanija. Imali smo tada dva aerodruma, između IMT-a i Studentskog grada, vojni i civilni. Linije busa nisu postojale tih godina uopšte, išlo se pešice. I kako sam ja otišao u legiju? Posle... Čime? Vozom prvo? Do Francuske? Pešice ne ide, da. Da, vozom se išlo se vrlo lako, a i pasoši su se uzimali vrlo, vrlo lako. Zašto? Zato što su turističke agencije izdavale pasoše. Vi uzmete od nekog prijatelja vašeg ličnu kartu, izvadite one dve nitne, ispravite, izvučete njegovu sliku i stavite vašu sliku. Vratite one nitne na korice, i odete u agenciju i kažete, pasoš, oni imaju formular, po podacima iz lične karte ispune formular, platite što treba i za 7 dana vi dobijate vaš pasoš. Odlazite sa tom istom ličnom kartom. Sa vašom slikom, ali na tuđoj... Da, dobro. I uzimate pasoše. Tako se radilo uvek, ja sam to često radio. Vratite svoju sliku, izvadite, vratite njegovu sliku i sve se nastavlja isto. Vi putujete sa originalom pasošom koji je izdao 29. novembar, da, vrlo savjesna ustanova. Sve legalno? Sve legalno, da. Samo slika baš ne odgovara, ali dobro. I nije mi bilo to prvi put da sam ja prešao. Preko od 16 godina ja već prelazim, ali u Francuskoj do tada nisam bio. I navede me put u Marselj i kada sam sišao sa voza, pogledam, vidim nešto što me je impresioniralo kao 16-17 godina mladić. To su bile slike fenomenalne. Legionari, negde u... Bilbordi, znači. Da. Sadašnji bilbordi, plakati. Da, volne. To su na Tahitiju devojke sa vencima oko glave, obučene onako kako bi se mogle da oblačiti u ono vreme, samo gornji i donji deo bikinija, veslanje, čamci, legija, ba... To je takav bilbord bio da je to divota. Ja sam stavio jedno pola sata i gledao ga i vidim dole adresa, telefon gde je da se javim. Tada sam već ja govorio, jedini jezik što sam želio da naučim od kako znam za sebe, to je bio francuski. Zbog filmova ili...
ono, pa, Belmondo... U ono vreme učilo se, kad neko zna francuski, ja ga jurim, jer da mi kaže nešto još u osnovnoj školi. Međutim, kasnije sam tražio i onaj ko zna, i turiste, i ovo, i na plaži, i tako. Naučio sam dosta reći, moralo se raditi sa rećima. Kada imate jedan određeni fond, reći fond, onda da. Možete mua tua trua, što kažu u šali ljudi, ja ti tri, da, to je taj fond. Ali je brzo se to učio i odem na adresu, to je tvrđava jedna u Marselju, prime me obe ručke, stoji legionar na vratima i obe ručke, izvoli. Ja uđem tamo, ajde da me pita, hoćeš nešto da presvučiš, nećeš, ja sam imao svoj kofer. Da. Kad je došao ručak, bili smo u dvorištu, ručak, kad sam seo za sto, bilo je jedno 50-ak njih koji su se prijavili u Marselju. I... Je li ima Jugoslovena? Da, bio je jedan naš Jugosloven, ali on je imao neko delo krivično, pa je mislio da jednostavno u ono vreme se nije gledalo, nije bilo ni Interpola, nije se gledalo tako koje vi delo imate, niti je to postojalo mogućnost da oni otkriju delo, znači morali bi sada zovu tamo, pa vamo, pa to je, znate šta, da, da. Šta znači te godine, 60. polovina 60. godina. I tad sam već primljen, da, toga dana sam otišao, bio kod jednog podoficira koji je nama pravio identitet, da odmah mora da vam promeni ime i prezime. Ja, pošto sam bio BB, on je meni dao da budem Bilkić Mirko. Tako ja počinjem... To sam u legiji dali ime Bilkić Mirko. Da, Bilkić Mirko, da. To sam trebao da nosim dogod sam u legiji, dogod sam... Dobijete isprave na to ime? To je legionarsko ime? Ne još. Ali je legionarsko ime, je tako? Legionarsko ime koje znamo samo mi i oni, niko više. Ne treba da zna niko i ni od mojih saboraca budućih, ako bude tako. I da skratim priču, zašto ja nisam ostao u legiji? Zato što se nije sa tim složio doktor koji nam je pravio, koji je pravio dosije. Jer mi smo prolazili sve lekarske preglede i određivali su da li smo sposobni fizički ili nismo sposobni fizički. Da. Ja sam bio izuzetno još kao dete, znam samo za sport, za borbe, za rvanje, za tuče, za boks, tako da nisam imao ni jednu manu. Međutim, sprijateljim se sa doktorom, bio je mlad doktor, i izvao me par puta da razgovara sa mnom i pitao me više puta šta ćeš ti u legiji. Ja kažem, kako šta ću u legiji? Pa srce kaže da treba mi avantura, jesi avanturista? Jesam. Pa kako, pa ne možeš ti da nađeš avanturu negde napolje, neku satisfakciju za to? Ja kažem, mogu, ali ovo je mnogo lepo. Kako? Ja kažem, pa vidio onaj billboard, ono i tako dalje. I on je, da skratim priču, on je radio na mojoj ličnosti, na mom predmetu. Tako. Vidio sam da nije zadovoljan to. E sada, ima tu neki slika, svi smo mi bili lepi i simpatični, po znakom navoda, kad smo bili mladi, ali znači ne gledamo sada. Ja imam pravo da kažem to, jer postoje slike da sam izgledao mnogo dobro kad sam bio u tim godinama. Mnogo dobro. Ja znam po devojčicama, znam po ljudima. Znam po svemu. To je najbolji dokaz. Da, da. I baš ćemo da vidimo, ima tamo na onom XY-u kad smo hapšeni, ja i Lojpur Mićo i tako dalje. Ta slika, ona obara sve sa nogu. Jer Alen Delon je bio beba za onu fizionomiju moju u ono vreme. I on nije se složio da ja potpišem ugovor, da idem u Oban. Jer sada, kada se potpisuju ugovori sa Legijom, ne potpisuju se tu.
gde ste se prijavili, nego idete u kasarnu Obanja. Obanja je 80 km od Marselja prema Nici. I nije mi dao. Da. Nije mi dao, rekao mi je ovako, jel imaš ti neku manu ili kako, nešto da mi daš to? Ja kažem fizičko. Ja kažem, čekaj, stani. Mene je sestra moja ispustila iz kolevke kad sam imao 6 mjeseci. Ali ispustila me tako nezgodno da mi je slomila kičmu. I ja sam ležao na stomaku narednih godinu dana sa, kako se kaže, ona žljezda gnojna i to gde gnoj curio iz te rane. Niko nije mislio da ću ja da preživim. Da. I tu mi je ostala belega na kičmi koja stoji i dan danas. Da, to je slomljena kičma i tu je ostalo ko kad bi, ne znam ja, trago od neke povrede druge. Metka ili noža. I on meni, ja kažem, imam na kičmi to i to mi se desilo kad sam imao toliko i toliko, i on kaže, daj da vidim, pogleda to, kaže, super. Ako se slažeš, ja ću reći, kičma, krivljenje, nisi sposoban, ne ideš u lege. Malo te ne dogovorili ste se tako. Ali ja sam imao već drugove moje koji su polako se prebacivali na sever. Ja sam jednostavno, kao da sam nestao, da sam se odmetnuo, odlazim ja u Legiju, a oni odlaze nazad za Belgiju i za Holandiju. I tu ja prelomim i kažem, u redu, napiši, on napiše nesposoban, posle mjesec dana ja izađem napolje. Kaže, ne zna niko šta znači sloboda kada ne izađe iz nekog zatvorenog prostora. To je rađanje uvek, novo rađanje. Ja za taj mjesec dana sam se opet preporodio kad sam izašao, pogledam onaj bilbord na stanici kad sam se penio na voz i mahnem im, ja kažem, sve najbolje vam želim. Sve najbolje, ja moram dalje u svoj novi adrenalinski život. Mišo, da li ste pre ili posle toga trenirali boks u Radničku? Pa, znate šta, ja sam periodično trenirao zato što sam bio... Bio sam talenat, ja i vi smo pričali o Pajkoviću, Jovanu Pajkoviću, našem starom bokseru. Čuvenom bokseru, da. Da, njega su Amerikanci hteli da uzmu, da naprave od njega jednoga, da prave od njega spektakl na američki način. Jer imao je jednu svetlosnu... Bio je Rocky pre Rockija. Da. Ali on je imao jednu svetlosnu brzinu, da, gde je mogao svakog boksera, ko stane ispred njega, kad zamane, da mu se nađe iza leđa. Zadavao je udaraca kao niko Voja Pajković je bio legenda. Pa vi znate isto. Možda se ne sjećate slika, ali... Iz priče više, da. I on je boksao sa nama i ja sam imao isto jednu fenomenalnu brzinu. Jako je teško bilo doći do moje glave. Ja sam isto bio mnogo brz, mnogo. Zašto? Zato što sam rođen kao, ja kažem, drenažni. Možda to nije to. Znate vi, onaj pas koji juri za divljačima. On ne zna da se umori. Da, ja mislim kako sam se rodio, ja sam samo znao da trčim i napravio sam od svoga tela ono što ćete videti da, na slikama i u 50 godina kako sam izgledao, to ja sam bio ponosan na sebe. Dok su drugi vežbali po 2-3 sata, ja sam rekao, s obzirom na to da poznajem fiziku s ljudi koji treniraju mnogo i još kad imaju kile, to je mnogo opasna stvar. Vi ako nemate kilu kod jednoga koji je teži od vas 10 kila ili 20 kila i koji ima srce, tu je jako teško se izboriti. Zbog čega su ljudi kasnije prešli sa kamena na pištolje. Da, samo zbog toga što oni koji nisu mogli fizički da se odupru ljudima, oni su rekli ne, ima i drugi mehanizama. Da. I onda je prešlo znači, posle odlaska iz Legije, vi ulazite definitivno u taj put
kako da. Neko kaže, podzemlja ili krug žestokih momaka, u jedan život pun adrenalina, to je jednostavno bio vaš karakter, to je jednostavno kao da ste bili predodređeni za to. Da krenemo opet nekim redom, najistaknutiji pripadnik te prve generacije o kojoj kreće ta urbana legenda je bio Ljubomir Magaš, Ljuba Zemunac. Tačno, tačno. Kako ste upoznali Ljubu Zemunca? Mi smo čuli, moji prijatelji koji pripada i Žož, i Bakan, i Steva. Još i, u Beogradu? Novi Beograd. Mi smo sa Novog Beograda i sebe smatramo narodnom Austro-Ugarske. Kad kažemo Beograd, mi idemo u inostranstvo. Da. Ako neko dođe kod nas isto. Na Novi da. Beograd, vi da. Znate studentski grad, on je imao hiljade ovih studenata, ali studenata koji su bili naši šampioni, rvači, bokseri i drugi sportisti. A najviše je bilo oni koji su dolazili sa Kosova, te Pećanci. Pećanci su uvijek držali studentski grad i bili su najjači momci. Da. Da, da, da. Meni se u 16 godina desio jedna epizoda u životu. Sagradio se paviljon u Bežaniji. Taj paviljon ima 16 pratova. I ja i neki Ljubiša Crv vraćamo se sa Save. Meni se pokidala ona kako su zvali, apostolka, ona Japanka. Mm-hmm. I kaže on meni, idemo da uzmemo Miru, njegovu sestru. Pričamo o jednom Pećancu koji se zove Zeka Pećanac. Bio je strah i trepet Novog Beograda, fakulteta gde je bio jedan od najjačih ljudi. I mi odemo Miru da uzmemo, njega bila je na tom rođendanu, da nas isprati Pečanac, on siđe dole. On siđe dole s nama i uđe u lift i stane meni sa cipelama na prste, a lift tesan, meni treba prostora, ja nemam 65-70 kila. A on ima 110-120 mišića, najjači čovjek studentskog rada. Zeka Pečanac. Da, Zeka Pečanac. I kad smo izašli napolje, ja sam u liftu već napravio plan, kako ja njega da udarim, kad je on toliki čovjek, a ja sam, šta sam, dete od 16 godina, 17 godina. Ja ga pustim, ja iza njega polako, i pustim ga dve ili tri stepenice da siđe, kad je sišao, ja ga udarim po ramenu, on se okrene, i ja ga zviznem kao detlić glavom u vilicu i on se zanese i tu padnemo. Tu smo se toliko kotrljali, tukli, do stanice, jedno, boga mi, jedno 50 metara. Da. Ali finale je bilo da je on nosio čalmu dva mjeseca oko glave, tako sam ga ubio. Desilo se posle dva mjeseca, a on... Tu ste se pročuli prvi put, tako? Ne. Ja sam još, mene su zvali, na primjer, kad se doseli neko koga oni koji su bili nama idoli, malo stariji, 10 godina, 8, 10, drugovi od moje braće i tako dalje, onda kada dođe neko dete od 10, 12 godina, 13, a mnogo je jako, onda oni samo kažu, idi zove Mišu. Da, i onda na Bežaninsko igralište tamo naprave meč, je bio neki Pavle, Sure su ga zvali, Pavle, on je došao, ali bio je, on je plivo uzvodno, plivo je onaj leptir stil, to je neverovatna, bio je 12 godina, izgledao je kao onaj Tony Curtis ili u ono vreme, ono sa u mišićima. I ja dođem, oni kažu, op, ja kažem, šta on? A on stoji ovako mali, a nabijen, ono, jako, ko slamka. Kaže, da vidimo, kaže, svuje decu pobacao po Bežaniji. Ja kažem, ajde, joj, šta sam ja radio, majko moja. Dobro, znači, prema što ste upoznali Ljubu Zemunca, Ljuba Zemunca, već se je pričalo i ne, o Miši. Pa znate kako, samo da vam kažem jednu stvar. Policija više nije znala šta će da radi. Bio je gospodin Vesa i Voja. Da, dva
to su prvi civili. Jer u ono vreme postoje kvartni policajac kod nas. Što zapadne zemlje imaju sve kvartne policajce. On tu je na dužnosti, tu će i u penziju da ode. Ko šta jede? Sve zna, sve zna. Dobar dan, dobar dan. Ako je malo višlji, pogleda preko kapije, javi se svakom, da. Ali ovi dvojica su bili trkači. To su kao prvi inspektori u civilu, da. Voja i Vesa, da. Voja i Vesa. I ovaj... Oni su gradski sup ili Novi Beograd? Novi Beograd, Novi Beograd. Taman je Novi Beograd i napravljen prvi civili, ti godine. Policajci. Da, da. I oni su bili stalno u poteri za nama. Ovaj, tad je tad i Mele, Jovanović Mele, on je bio posle i šef valjda nekih odelenja u 29. i tako, i on je došao negdje iz neke policijske škole u Zemunu gore, pa i on bio trkač, se jurio za nama stalno da nas smiri, jer u ono vreme niste smeli da imate ni malo dužu kosu, da Titovoj ozni nije nikako sviđalo. Moralo je to sve da bude pošišano ili do glave ili kratko. Da, i bilo je tu malo s naše strane prkosa, malo i hteli smo da izazemo. Boga mi rešili su sa 16 godina da me ubiju, da. U kafani Donji Srem, ispala je jedna tuča i policajac uđe da smiri tu. Mi, djeco, pobegnemo. Ali smo otišli samo do stanice i on uleti. Vidim ja, ne leti na nas, nego leti na govornicu i javlja u stanici. Kaže, napome Belivuk šta da radim. Da. I ja vidim, ja gledam ovako, stojim na stanici i on vadi pištolj i bam, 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 bam. 16 godina sam imao. Da, zbog čega? Da, ja sam bio nemiran, ja sam se tukao, ja sam sve, ali mi nismo znali za ništa drugo. Bavio sam se tad već i sportom i sve, zvanično. I znači to je toliko to bilo već, da ne kažemo kad si počeo, kad nisi. A zašto, vidite, mi pitamo zašto počeo. Znate kako sam ja rastao, kad sam imao 3-5 godina, 6-7, posle rata, to je bilo oni 50. godina početkom. Vi imate, mi smo ovako organizovali, Bežanija, jedan kraj i drugi kraj. Deca boraca i deca kulaka, da. To znači oni koji nisu bili ratovali, kulaci već su ranili Švabe, ranili Nemce, ranili ove, ranili one, a deca od partizana i od ovi, oni, mi nikad ništa nismo imali, bili smo siromašni. I onda mi organizujemo tuču uveče. Jedan kraj Bežanije i drugi kraj Bežanije. Naša uloga je bila da skupljamo kamenje, busenje, ono, i da dodajemo ovima koji mogu da bace. Od 5 godina. I mi nismo znali za drugo nego da se bijemo kao jedino zadovoljstvo. A znate kako smo slušali novine? Bilo je na Doboš. Čujemo Doboš, čujte i počujte, tako, po narode. Da. Biće to, biće ovo, biće ono. To su bile vesti. To su bile vesti, da. Nije bilo ničega drugog, nikakve informacije. Mi ništa nismo imali, nismo imali televizor, nismo imali ništa. I onda ajmo uveče da se biju ovi stariji i tako su tuče bile. I kako vi rastete sada u tim tučama, sutra dan ili pred bioskopom, vidimo se, imali smo jedan bioskop u Bežaniji, vidimo se tamo, mi zaboravimo sve. Zašto? Pa bilo je ono podizanje adrenalina, svi smo dobro, svi smo smireni, pa ćemo vidjeti posle ko će protiv koga da se bije. Ulica protiv ulice, a onda više nema kraja, nego ulica protiv ulice i tako dalje, tako dalje. To su bile zabave. Da. A kad se ide na igranku, naše sestre kad idu na igranku, obavezno majke idu sa njima. Da, i te majke, one sede i dođe momak i pita... Đilkoš, mama, jel mogu da igram sa njom? Mama tu pogleda, vidi, opanke ne može. Ako opanci pali. E, tako. Ljuba Zemunac. Tako je. Ljuba Zemunac, kad je on došao u Zemun, onda smo čuli odmah za njega i kažemo, ja i Žorž, pošto smo ja i Žorž odrasli zajedno, ajmo da vidimo ko je taj i zakažemo sastanak. Ali zakaže Sloba Tadić Slobodan, on je kasnije Ljubi izvadio u jednoj tuči, izvadio mu bubreg. I Sloba nam zakaže sastanak i mi odemo u park. I kad smo došli, Ljuba je došao isto sa dva prijatelja svoja, gleda mene, gleda Žorža. A Žorž mu izgleda nekako slabiji od mene. Ja sam bio malo višlji od Žorža i tako da je.
Da, i ja ga gledam otvorenih očiju, ja kažem, pa to je taj što već pravi frku svuda, da. Da. I on kaže, idemo ja i ti, za Žoža. A ja si mislim, zemljače, zajebo se ti. I ja ne volim da sparingujem sa Žožom. Jer Žož je imao srce kao lav, hrabar, a imao je mnogo težak udarac. I kad god smo ja i Žož sparingovali i to, ja sam dobio više, da vam kažem iskreno. Da. O, Jakan, sad ćeš ti da dobiješ sigurno Žoža. To je bila baš lepa. Ljubav vas izbjegao, znači tu... Ne, mene je izbjegao, izbjegao je mene i... Bogu hvala, i celog života me izbjegavao. Izbjegavao te, tako, da, to smo već čuli, da priča se, da Ljuba nije želao da ima ništa sa Mišom Bjelivukom. Pa jeste, to je posebno. Kakav je on bio? Kakav je on bio kao čovek? Ljuba... Recimo za druženje, kako je on okupljao ljude oko sebe, ali su mu prilazili i on birao? Kakav je on čovjek bio? Ljuba se mu. Pa Ljubi se sve već zna i o Ljubi su šteta što knjige nisu napisane i filmovi snimljeni, ali sad iz kog ugla gledano i ko to radi, ko to piše, ko to sprema. Ja Ljubu poznajem mnogo dobro. Ljuba je, eto vidite, od prva polovina 60. godina, neko ko je meni blizak, s kim se znam, ko je pitao za mene i ja za njega, za sve pokrete i dok sam robio i dok je on robio Ljuba ima jednu i zašto je Ljuba? A ja mislim da sam u pravu, da on, njegov otac je napustio njegovu majku i on je ostao sam sa njom i u to vreme ono, kad dete nauči sve i otvori oči, to je to 3, 5, 6 godina i tako. On je imao jako težak meningitis, meningitis je preležao. I tu se bilo je pitanje života ili smrti njegovo. Kad je on počeo da se oporavlja i tako dalje, posle mi priča njegova majka, onda se on mnogo promenio. Ali u onom smislu da se plašio za majku svoju, i za njenu egzistenciju i da je sve činio dobro protiv zla. I onda je on postao neka vrsta, kad bi rekli ono, kao Robina Huda, pod znakom navoda, ali u kom smislu? Zato što je hteo da štiti slabije i tražio je uvek jače. A da bi došao do jačih, morao je i da više vežba. Tako da je on kad je otišao u dom, on je već tada bio jedan mali razbojnik, po znakom navoda, u pozitivnom smislu, jedan tučađija, i uvek je tražio jačeg da bi pokazao ovima drugima koji je on štitio i svakog je hteo da štiti, da je on. Međutim, ja ne bih želeo da kažem ništa loše za Ljubu, zato što mnogi kažu bio ovakav, otimo je ovo, otimo je pare, otimo je, ne, to su sve gluposti, da. Ljuba je umro, poginuo bez banke u džepu, ja mislim da nije imao više od 5.000, njemu nije ni bio potreban novac. Zašto? Je radio to što je radio i bio je... Volao je da bude vođa. On je bio rođeni vođa. Ja kažem uvek i uvek ću da kažem, njegovo ponašanje i on je bio kao, znate kako, u svakoj sredini, gde god je Ljuba bio, zbog toga što se žrtvovao uvek prvi za sve ono što misli da nije u redu, kao na primjer sistem, jer mi smo, kad je on došao u Zavelu, 76. godine, ono što su komunjare radile od 45. do 66. godine, da, i pobili toliko naprednih, ja znam, moj otac, oni su pobili sve ono što je bilo pismeno u Crnoj Gori i u Srbiji i u Jugoslaviji. Kod njih je bilo pravilo, kod Šabana, mi smo zvali u ono vreme, nije bilo ime Tito, nego Šaban. To je među vama
Da, Tita se zvali kriminal, zatvor i to, ako kažete Tito, oni te pogledaju kao da si lud. Kaže Šaban, onda znamo o kome se radimo. Zašto Šaban? Pa zato što Šaban simboliše ili govori za ime jednog glupaka. Jer su bile u to vreme bili su kokavci. Znate šta je kokavac? Kokavac je kad ovako stegne prste i kad vas ošine po glavi. To je znači Šabane čuti, ili Šabane ovo, ili Šabane ono. Mene briga šta će da misle oni koji još uvijek nisu pomrli, one njegove sluge, da, Šabanove, ali da on izađe iz Prvog svjetskog rata kao podoficir austrijski, pa onda dođe da bude nama, da pobije našu elitu intelektualnu posle rata, a moj otac, da vam kažem samo jedan detalj. Moj otac nije znao ni da čita ni da piše. On je poreklom Kordunaš. Imate slike njegove. Da. On je vitlo Švabe i bio je u ratu 4 godine. Da, 5 rana ima. Na Sremskom frontu je zaradio 2 rane. I to teške rane. Jedva je preživeo. Da, kad se to smirilo, kad je rat bio gotov, njega potpuno nepismenog stavljaju da bude predsjednik opštine. Moj otac je prvi predsjednik opštine Bežanije, onda su ga stavili da bude direktor, posle toga odmah brzo, direktor za izgradnju popaljenog Srema. Pa onda ga stavili da bude guverner Narodne banke. Pa onda onaj nasip kod bloka 45 i 44, to smo mi gradili. Zašto? Pa bio degradiran odmah brzo. A kada dođu njegovi ovi borci, njegovi prijatelji koji ga podržavaju, jer je bio izuzetan borac i čovjek harizmatičan, volili su ga svi, kada dođu kod njega u našu kuću, onda sednu, ručaju i mama moja mu priđe jednom i kaže: Milane, a on da im pokaže kako je on pismen, a ne pismen, ne zna da se potpiše, da, naučili ga tamo ono, na povuci crte dve. Da, on novine ovako drži i čita, a moja mama dođe i kaže: Milane, okreni novine, okreni novine, i on brzo okreće novine. E, tako je ostavio Šaban. Ovo je drugo sve pobio. Da. Ljuba, da se vratimo na Ljubu. Tada sa Ljubom organizujete štrajk, je li tako? Ne, Zabali. Kada Ljuba dolazi 70, to je vrlo interesantno, 76. godine Ljuba dolazi i ja vraćam se sa posla, pošto oni stižu prepodne iz karantina, ja ga vidim kod mene u sobi. Ja sam imao sobu jednu na prvom spratu u Sedmaku, gde sam ja spavao. I sredio je lepo. Zbog čega ste tad bili u Zabili? Ja, pa ovo u Amsterdamu, ovaj masakr Bob Karate. Da, i onda vas, da, ekipe izručuju Jugoslaviji. Ja sam došao na sahranu drugu koji je poginuo pored mene i tu su me uhvatili i onda ja bio sam osuđen na 10 godina. Šta su zahtevi tog štrajka u Zabili? Mi smo prvo tri dana smo zatvorili Sedmak i u tom Sedmaku mi smo tukli sve cinkaroše i ljude koji su dugovali nešto o principu i moralu sredine. Za ta tri dana oni su nas odveli napravili su raport, da, i pitali su šta će i kako će. Ljuba, pošto ja i Ljuba smo učili tada, da. I ja i on pravimo plan, ja mu kažem: slušaj, ja sam ga zvao Ljupče, ja kažem: slušaj Ljupče, da ti kažem je stvar, ako sad krenemo pa stanemo i opet će nam jebati majku, da, nego daj da im baš ono, pazi sad, idemo sutra na raport, da, ti ne smeš da budeš osuđen, ti ne smeš da ješ prvi u samicu, kad budemo se dogovorili, kad budu rekli tamo su za šamar, ili Zabela ima 5.500 ljudi je tad bilo u Zabeli. Za vreme žitara 50. godine bilo je 15.000 ljudi. Kad smo mi došli 70. godina bilo je 5.500, 5.500.
550 ljudi je bilo u Sedmaku. Sad u Sedmaku nema 100 ljudi, ja garantujem. Znači, gde su 450 ljudi? Po šest smo bili u ćeliji. Imamo prizemlje, prvi sprat i drugi sprat, to je bilo četiri, ko ima četiri, taj je dobro. Po šest smo spavali. Vrata nikad se nisu zatvarala. Da. Policija nije znala šta da radi a bio je povratnički paviljon. Da. I ja kažem, Ljubo, ti ne smeš da ideš, ovako ćemo reći, kad on bude rekao direktor, da, mesec dana, mi ćemo da se nasmejemo, svi da kažemo, mesec dana, ja kažem, kaži, jer Ljuba vodi reč, da. Njega se boje svi. Ja kažem, kaži, direktore, pet dana, to je maksimum što možeš da nam daš. Da. I tako i bilo. Da, niko nije dobio više od pet dana, a gurali smo da Ljuba ide zadnji. Zašto? Jer svi ostajemo na polju. Ako on ne izađe iz bunkera, da, mi dižemo ponovo pobunu. To je sada jasno. Da, da. Jer da je bio on prvi u pitanju, onda bi ga stavili, dođe njih 20-30, ako treba i stotinu, da. I kaže, Ljubče, idemo. De? Pa idemo. Neki ali drugi su vas ipak razmestili, je li tako? Ne. Tek godinu dana kasnije, tu se lepo igrao fudbal, mi mnogo volimo da se družimo, da ono što kažu, zatvor je težak, jeste, težak je zatvor, ali vi kad imate familiju, kad vi imate vaše drugove, kad vi imate vaš život, kažu samo sedam dana kad vas uhapse, sedam dana čovjek ako ne poludi, zavisi od njegovog mentala, je li tako? Onda za sedam dana će prvi put da očisti ćeliju. Jer to je, znači, puko je žuč, kako mi kažemo. Nema šta više da se razliva. Pomirio se sa sudbinom. Pere ćeliju, sprema se kao beli medved da prezimi koliko god bude da bude. I onda se upoznaju prijatelji tako. I tu su bili u sedmom paviljonu, tu su bili Vlada Dapčević. Jedna legenda o kojem bi trebalo... I koji je bio politički, vi ste Vlada, s njim... Da, Vlada je legenda otpora prema Titu i prema onome što je on kao Ibeovac. Onda je on Tita zvao Šaban. Vlada je legenda. On kad meni priča, ja i on smo imali, i mi smo imali zabranu zbog kao mere opasnosti, kao sada što rade legiji, ono drže ga tamo, zašto ga drže? Zašto onakog čoveka i pametnog i tolerantnog i nije napravio ni jedan prekršaj? Ima slabe advokate. Slabe advokate. Pa to. Tu mu je Šešelj je dobar advokat. Ali recite mi, tada razdvajaju vas i Ljubu Zemunca. Ovako dolazi. Vlada Dapčević, Demači, Čika Đura Đurović, lični doktor Dražin, da, oni su s nama svima bili, ona je Bata Todorović, čini mi se da... Čuveni Bata Todorović, tako. Da, vi znate Bata Todorovića, da. E, Bata Todorović, ja mislim, Šaban jedino fali, sada bi falio. Samo da se probudi malo, da vidi gde su oni milioni što su žuti kupili. Da, da, da. Da. Pa znate šta je on uradio, Šaban? Ima jedno pismo, zove se Titovo pismo 72. godine. Šabanu su dali i sepali jedan list od sveske, one obične, i on je napisao, pohapsite svu tu bagru koja se ogrešila o privredu jugoslovenskih giganata, šta su radili. A bio jedan Čikaneša, vaše ime, on je držao onu Sevojnu, što sad drži gospodin onaj što voli mlade kao Severina i ove, pa da, to nasledstvo. Odakle njima, podeli su sve najveće gigante. A Čikaneša je bio direktor Sevojna. Da. I on nama priča, kaže, kad ide on u London, a u Londonu ga čeka Bata Todorović, znači, on je dobio 20 godina, smrtnu kaznu, pa 20 godina, kao privrednjak.
Da, zašto? Pa zato što je to tako komunicirao malo ovaj, na razliku u doloru, klirinski dolar i da. Tako dalje. Ono na što je on osuđen, on je čim izašao iz zatvora, preminuo, ono na što je on osuđen, na tome su ljudi kroz 3 godine doktorirali kao genijalna, on je umeo te ekonomske sjajne poduhvate da pravi, nije ga narod razumeo, nešto je tu bilo politički, vojna oprema i tako dalje. A da se vratimo mi, ovaj, kad razdvajaju vas i Ljubu, a pa to je sad, vidite, sad mi ja sam želio samo da damo ovaj imaš sliku da. Sliku ovaj ljudi koji nas okružuju u to vrijeme i koji su zaslužni za tu ovaj pobunu. Jer vlada i Damači, oni su nosioci perjanice inspiranja Ljubi mozga. Da. Da, jer Ljuba je non stop slušao njih šta da radi, jer je voleo je četnike. Čeka Đura je četnički doktor, Dražin doktor, da, Demači u ono vreme nismo mi znali da će biti toliko frke oko Šiptara i Srba, da, a ovaj Vladu Dapčića nije mogao čovjek da ne voli, nije mogao, on je bio, on, samo sad... Bez obzira, on je bio veliki komunista, da. Ljuba volao četnike, ali su se družili. Ne, svi smo se družili, svi da. Smo se družili, svi smo protiv Šabana, svi. Da, i ali njegove... odlučuju ipak sve da vas razdvoje. A sad da nas razdvajaju. Znate, kad je 17. august 77. godine, znači ovaj, ima dosta, ima preko 50 godina, ili ima? Ovaj, dogovorimo se mi, Ljuba da uzme 7. paviljon, ja da uzmem ovaj karantin. Mijović, Slavko, da uzme... Šta, da blokirate? Ne, znate kako, uvijek neko nešto mora da povuče, znate, ono prema zaslugama i prema svemu mora da povuče, znači oni koji su, da ne kažem, ovaj, na nekom višem nivou respekta među osuđenicima, oni treba da stanu kao prvi, jer to je da, ono... Da, znači kao predvodnici... Da, bome, da. I tako smo podelili sve paviljone, a u krugu ima 7 paviljona. Tako. I mi, kada smo rekli uradit ćemo to toga dana, to je bio 17. august 77. godine, da mi smo to i uradili. Ali u 9 se otvaraju vrata da se izađe na teren. Da. I kad mi izađemo i na teren, znači ne moraš ti da budeš u petom paviljonu ili u sedmom ili u šestom, svi idu na zborno mesto, jer unapred smo se dogovorili. I ja izlazim i istrčavam na teren, jer tamo smo se dogovorili da se nađemo. I Mijović Slavko mi prvi ide u susret, jer on izašao iz drugog paviljona. I mi dogovaramo se, brate, idemo, ja kažem, ovi se već skupljaju oko nas, njegovi s jedne strane čekaju da uletimo, da svak uzme svoj paviljon, da, ali čujemo da je Ljuba, tad kad smo izašli, čujemo da su Ljubu na Kvarno izveli iz Sedmaka i odveli na posetu, jer poseta u 9 počinje. I mi kažemo, opa bato, znači Sedmak ne može da bude uzet. Ja i Mijović se vraćamo ovako, pošto je jako ima 10-16 metara. Da. Mi prolazimo pored petog paviljona koji je blizu ograde. I vidimo i vidimo ovako kulica jedna, ona što se hleb nosi, ovaj, ljudi, Vukovi osuđenici i na kolicima uniforma, čovjek preklan, glava mu unazad klepeće, ja kažem, Mio, vidi, Puba ubili. I mi pogledamo, ja trku u Sedmak, ovaj, Mijović u drugi paviljon. Kad sam prolazio pored petog paviljona, ljudi na rešetkama vrište, a Šiptari od pozadi roksuju, bodu. Jer peti paviljon je pripadao Ademu Domačiju i njegovim Šiptarima. Peti paviljon je ovaj bio specijalno samo za ubice, pokušaj ubistva, teška i ubistva. I to je ceo paviljon bio sa njima. Sedmi je bio za povratnike. Zar Demači nije bio politički?
On je bio politički, da. Ali on je vodio, pa kako će, ako nije politički, da zatruje one primitivce koji da. Odgovaraju za ubistva, zašto? Da, da, da. Pa da, onaj mu pogledao kravu malo popreko, on pušku i dum, šta mi gledaš kravu? Tako, da. To su njihova ubistva. I ovaj, već je tad ušlo sve što je bilo policije, već je tada bilo zatvaranje paviljona, jer ako zatvore paviljon, ljudi ne mogu da izaći unutra. Gde je ko iz kog paviljona, ja sam bio odmah tu blizu sedmog paviljona, oni sedma pozatvaraju. Gde je Ljuba? Otišao je Ljuba. Njega su prebacili u CZ, iz CZ-a u Prokuplje i po Prokuplju je ostao do kraja svoje kazne. Da. I onda Ljuba se sad pojavljuje u mom životu, ja imam sada zatvore, imam od 10 godina zatvor, ali pre toga ja i Ljuba imamo sastanak, u 72. godine, dolazi on kod mene u Brisel. Da. Jer ja 70. godine, već sam ja tada bio pripadnik FLN-a. FLN to je vojska za oslobođenje Alžira. Oni su se borili jako dugo. Prvo su se borili protiv Švaba do. Ko vas je tu angažovao? Tu me je angažovao Fernando Suarez. A pričat ćemo o njemu kad dođemo do Španije. To je veliki čovjek. Da. Interesantan. Da, svakako. Da. I kako Ljuba reaguje na to kad čuje da se vi borite za ta prava? E pa to mogu da vam ispričam ako hoćete kasnije kad budemo spomenuli i Fernanda, onda možemo da pomenemo i Ljubu. Znači generalno, je Ljuba bio čovjek dogovora, jer bio drugar, jer te pita nekad da si bez para da ti dam ili daj da pomognemo neko, kakav je? A pa kad tako kažete, mi kad smo se pobili u Amsterdamu 72. na treću, i poginuo nam je taj drug, Filipović Radoslav, zvani Buca. Mi smo onda, ja sam sa dva auta krenuo za Milano kod Ljube, pa mogu sam i drugim putevima da idem za Srbiju na sahranu. Ali da vidim Ljubu, da, pošto smo drugovi, prijatelji. Tako da je u Milanu bio Ljuba i bio je bila je sva ostala družina u ono vrijeme, pretežno su u ono vrijeme radili provale i i džep, Drne, ne znam jeste čuli za Drne, da. Bio je Drne tu i u Milanu smo proveli jedno vrijeme i vi kažete kako ste se finansirali, mi smo napravili ekipe. Onda, ja nisam trebao, ja sam imao već nešto para. Ali mislim se on bio drugar u tom smislu, jer ti treba, brate, neki dinar, u tom smislu, na danšnji. Verujte mi, u to vreme svi smo imali pare. Da. Svi smo imali pare. Ko je šta radio, svi smo imali pare i Ljuba je znao da kazni nekada nekog džeparoša koji po Evropi. Znate, mi nismo imali telefone, ali su stalno po vozovima, vozovi su vukli i nosili ljude po celoj Evropi i danas je on u Rimu, sutra je u Stokholmu, preko Stravama i vesti brzo prolaze. I onda Ljuba znam da su mi se žalili par puta, da tako džeparoši, kaže, dobio je batina šamara od Ljube. Da, zašto? Pa šta ti rekao? Ja pitam, interesuje me. Ma kaže, znaš, rekao mi je, slušaj, tamo kad odeš u taj grad ili kad stigneš, kad te ovi pritegnu, zna, da daš harač, ti kažeš, znaš, ja sam Ljubin drug, ovo ono, pa te ljudi ne diraju, a ti polako lovu, pa sve u jugu, a šta će sa braćom i drugovima koji su po zatvoru, paketi, neka uputnica ili ovo ili ono, i tu je znao da podeliš amačinu. Znači, vodio je brigu da budeš lojalan. Da, da, ali da budeš lojalan, znači, bratstvu, celom bratstvu, jer mi smo svi bili povezani. Da. Ja kad sam počeo da radim sa Fernandom Suarezom i sa ljudima, sa vojskom FLN-a koji su šupirani, svi su amnestirani. Šta ste vi tačno radili za njih?
Pa, znate kako, to je jako... To je vojska jako, koja to je, tamo ratuje. Znate kako, to je vojska koja je jako, i oni su i danas na vlasti. Otkucajte FLN, Alžir, vidjet ćete da su oni danas na vlasti. Oni su, to je najveći period, najmukotrpniji period alžirskog naroda posle onoga što su bili Francuzi dominantni tamo i eksploatisali su i stotine godina. Kad je prestao rat, Francuzi su nastavili isto. Hteli su da totalnu dominaciju i političku i svu ostalu, a oni se nisu dali. To je bila ta organizacija koja je još postojala za vreme rata. Uh-huh. I onda su Francuzi ubacili celu legiju i ubacili specijalne jedinice koje su povlačili iz drugih krajeva Evrope i Afrike, prebacili sve u Alžir. Ne mislio sam kako ste im pomagali. 200.000 FLN-aca je poginulo u Alžiru. 200.000 su pobili Francuzi. Da, uzmite malo, pročitajte istoriju. Da, dobro. Da. A kako ste im vi pomagali? Pa znate kako, pomagali su oni nama. Mm. Jer oni kada su amnestirani svi 66. godine, oni su čak i oni koji su bili na smrtne kazne osuđeni, imaju 32 atentata su izvršili FLN armija na De Gaulle pokušaja da ga ubiju. Da. I nisu uspeli. A zašto je kapitulirala Francuska i zašto je oslobodila FLN kompletno iz zatvora? Svi se amnestije samo da prestanu da rade ono što su oni radili. A šta je FLN radio? FLN se 8 godina ranije prebaci u Francusku. Tamo negde 56. čini mi se. Prebaci se u Francusku i kaže: ostanemo li u Francuskoj, s obzirom da su oni prebacili celu svoju ovu armadu, legiju i ostale, nas za par meseci sve će nas pobiti. I oni su masovno ubijali i ženu i decu i sve što pripada FLN. I oni dođu u Francusku i imali su lako naoružanje, prvo s kojim su oni prebacili to brodovima, i onda su krenuli da se finansiraju iz pljački. Ali da bi De Gaulle ubili, 32 atentata vrše od rata do 62. godine, da oni krenu da mu pokažu da je rat, ono što on radio u Alžiru, mi ćemo to sad da radimo u Francuskoj. Pljačka i u banku, prvo sve pobiju. Da. Zaustave automobile na Pigalu u Parizu, šik, otmen kraj, zaustave automobile, spuste stakla, du po ljudima. Tako. I tako je to trajalo 8 godina, dok De Gaulle nije rekao: predajem se. Francuska je u stvari rekla: predajemo se. Ali ono što je bilo... Čovje su Francusku napali iz Francuske. Iz Francuske. Iznutra su je... Iznutra su natrali. Tako su se izborili za svoju nezavisnost. Tačno. Tako da je to interesantno. Vi ste svedok toga. Ali imam još dve stvari da vas pitam za Ljubu. Malo puta je pominjano, je Ljuba bio popularan među ženama? Mi znamo... Su voljeli te ljubi, on je bio popularan među muškarcima, se su voljeli ljubu za momca. Filozofija žena, ko će da je uđe... Je bila neka poznata lepotica u vezi s ljubom, jesu znači? Pa da vam kažem iskreno, ja mnogo znam taj njegov život sa te strane, ali znam nešto drugo što bi pomenuo isto kad ste rekli žene. Pa ženi ne treba ljuba, niti treba niti treba onaj, njoj treba predator. One su došle sa iz kosmosa, došle su ovdje da produže vrstu. One traže onoga ko može da bude predator. Da, ali predator. Vole junake. Pa vole samo tako... junake, pa ko je da. Predator? Pa junak. Koje, da. Koga će žena da uzme, onog pedera? Ali nije poznato da je ljuba imao neke afere, nešto ljubav. Izuzetno mu je lepa i žena, i Ljuba nije imao vremena, a da je hteo, mogao je da ima svaku koju je hteo.
To nije bio tip Giškin, da. Mm-hmm. Giška je bio šarmer na neki način, da, impresivni šarmer, onako velik i masivan, i normalno bio je i šarmantan. Giška je bio lep. Ljuba nije bio lep, da. Ali Ljuba je svojim harizmom, svojom energijom, onom njegovom, tu više nema, znate kako. Ja sam bio u prilici, zašto? Bio sam u prilici da devojka pored mene, ovako, i to koju sam ja na ovako uzeo jednom bokseru poluteške kategorije iz Minska, ona je došla tu, a s njim je od malih nogu. Ja kažem, meni se ona sviđa. Ovi kažu, pa ti nema šanse, ona nije ni tvoji godina, ni tako dalje, tako dalje. To se desilo u Belgiji. Da, ja kažem, to nema nikakve veze. Zašto? Pa tu je sistem, G6, jel tako? Ako nemaš šarma više i lepote, ili imaš pare, jeste. Pa svaka će da legne. Da, dobro. Svako ima svoj način. Da. Ljube, nikad se ne zna. Ko Ljuba da je hteo, mogo je svaku da ima. Ljuba je imao sve žene Nemačke, ali žene koje se bave prostitucijom. Kad je dirne makro, to je postalo popularno u Nemačkoj, on je živeo oko Frankfurta, makro u Hamburgu, 1000 km, ili šta ja znam, Minhenu, ona čula je za tu priču, makro je pritegne, ona kaže, zovem Ljubu, makro je pusti, više ne traži ni pare, i tako dalje. A Ljuba je napravio takav jedno, dva, tri gesta, kada čuje da je neki makro izuzetno jak, njemu nije teško da sedne u auto, 1000 km da ode, da ovi mu kažu to je taj, on pogleda Švaba 2 metra, 130 kila, 40, a on kaže nećemo ovde, zna nekog gde stanuje, kaže znam, oni odu, Ljuba sedne na prag sam, ovi sede i spavaju u kolima, Ljuba mu sedi ujutru do 5-6 sati na pragu, ovaj dođe, kaže, pena, misli krošaru, beži sa vrata. I Ljubar nije bio visak, on je 1,80 m imao, otprilike. Niti kad je obučen izgleda na nešto, da. Međutim, Ljuba je bio Ljuba, on je bio mašina. Ja sam se s njim rvao. On je imao jednu atomsku energiju koja je bila slična samo visokom naponu. Ono kad vas drmne napon od 10.000 volti, to je bio Ljuba. A imao je konjske mišiće. Znate zašto kažu konjske mišiće? To je onaj, u narodu postoji ta izreka, ima konjske mišiće, jer su ranije nisu postojali automobili, traktori, dizel, pa to vuče nešto, nego su konji sve vukli. Od pamti veka, od kada? Posljednjih 100 godina postoji auto. A konj postoji od... Jer žalio nekad što nije, on je počeo da se bavi boksom. Da. Jer žalio što nije napravio veliku bokser karijeru, on to pričao. Nije žalio, ali je, evo primjer, jedan u Radničkom, da. Boksuje on sa Kragujevačkim Radničkim, boksuje i mi svi gledamo. I Ljuba sad, pošto je išao u srednju, polusrednja, polusrednja. On kaže sad dođe i šapne onome srednjašu, oni se zagrevaju tamo, tu smo mi, tu bio Milić, drug, tu smo mi svi. I on kaže, slušaj, bato, ti si dobar tehničar, imaš duge ruke, ovo ono, ajmo malo ovako, pape, malo, fajter, ono, to, nemoj slučaj da me nakautiraš, ako me nakautiraš, ja ću ti mamu posle. I onaj ga gleda, ne poznaje ga dobro, i sve misle, nosi se, bre, upam, šta ti meni to? I krene. I on tupe, op, Ljuba ne može da se snađe. Ovaj ga kljuca na distancu, ne ulazi u klinč i Ljuba ništa, završi se meč, proglase onoga za to i on ništa, skine se, sve gleda, čeka, u slačionicu i sad u slačionici ima par njih, trener, ovi se preslače, oni ovo, ono, da i Ljuba uđe u slačionu i udri, oskoči trener, prebi trenera, prebi još dva boksera tamo, njih petor uvati i složi se. Znači, Ljuba je bio za četvrtu rundu. Da, kaže, sam ti rekao, mamu ti, jedem tvoju, da samo malo, kaže, ti me tamo iškljuca, kaže, osramo ti me. Da, ali znači on, bilo je, to je u stvari bio razlog, možda nije bio discipliniran, nije trenirao ili nije na tehniku polagao. Ljuba, to je ide, znate kako,
on nije mogao da raspolaže tehnikom zato što kod njega kad se upali mašina, kad mu se upali onaj njegov N, kad se upali onaj lav u njemu. Ja sam teo baš nešto da kažem na tu temu malo pre. Ljuba gubi svest. Ljuba gubi svest. Znači ima ljudi... Zamrači mu, kažu, pao mu mrak. Ima ljudi takvi. Jel to to? Da. Nikada, on ništa. Ja sam nailazio na ljude, pobijem se s njim, misleći dva šamara dosta. Ma kakvi, ne možete? On ne može da se umori. To je ono kada mu puca, to su ljudi interesantni, izgubi svest, najbolje. Mm-hmm. Izgubi se i postane mašina jedna koja je nezaustavljiva, niti može da se umori. E, Ljuba je bio to. Sa Ljubom, evo primjer Džambu. Mm-hmm. U sedmom paviljonu gledamo mi televizor, Džamba je gore na drugom spratu, a kad se zatvori paviljon ima onaj gelender na sredini i tu se mi spuštamo i penjemo gore da idemo u svoje sobe. I Džamba, pošto je bio stalno u svađi sa Ljubom, ne u svađi, nego ono bla, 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 bla. Džamba nema 60 kila, da. A Ljuba vežba po ceo dan, Ljuba je Ljuba. I ide Džamba dole, oni gledaju film ovako, a ja, Rustem i Paja, gledamo još njih dvoje, troje, gledamo drugi program RTS-a, bile neka zabavno muzička emisija. I Džamba silazi dole, i gunđa. Ali ono kao pičke jedne ovo, ono i tako da je. I Ljuba ga gleda ovako, a ja gledam Ljubu kao vas, na samo sad gelendera. Ljuba ga gleda i ja vidim Ljubača skoči. Ja kajem, ju kuku, meni majko, ja dobar i sa Džambom, a Ljuba mi u sobi, sa Ljubom sam od mali nogu. I Džamba, kako je Džamba sišao, sad Džamba je nosi stolicu, a lupo sa tom ono metal, ono je on. I kad je Ljuba skočio, a Džamba vidi to, pa bež na staklo, trči ovako da uhvati staklo, jer Džamba je već jednoga ubio sa staklom kad je bio u ovome Valjevu, da. U zatvoru. Ubio je jednog staklom. I veli on, sad ja ako stignem tamo, ja ću uzeti staklo, pa ću ja Ljubi, aha, nemoj da prilaziš. Ljubi? Pa Ljuba je neustrašiva zver, to ja ga uvijek zezam, ja kažem šta si ti, lav ili tigar, da, jer ima dve razlike, možda niste znali, kakvu borbu vodi tigar, a kakvu vodi lav. Lav vodi borbu da pobedi, a tigar vodi borbu da ubije, znači kod njega nema instinkt, mi ćemo se pobiti, ne. Mi ćemo, jedan će umreti od nas. To je Ljuba bio. Znači, on je bio lav. Tigar. To je ono pomračenje. Nema kraj. I tad je počistio sigurno i... Džambu. Pa sad, pošto sam ja na onoj strani, ja sam odmah, kad je Ljuba proletao pored mene, ja sam odmah potrčao, sam znao šta će biti. Da, i Džamba se baca ovako na prozor, kao šator lomi ono staklo i Ljuba ga ovako uzima. I sad pošto Ljuba rvač, on ga uzima i baca ga ovako na zemlju, da, ali ga baca na leđa. I kako ga je bacio na leđa, ja stižem, ali on ga već drži ovako za uši i za kosu i svom snagom u potiljak, u beton. Ceo sedmak je zvonio od udarca. Jednom, drugi put, i ja, kako je on digao treći put, ja mu se bacim između ruku. Da. I kako sam se bacio ovako, ja vičem, ne brate, ubićeš ga, ne brate, ne, meni je do Ljube i do Džambe, normalno. Jer Džamba je bio u stvari koji poznavao Džambu, kao što sam ga ja upoznao u sedmaku, jer par godina smo bili zajedno, večelije nas razvajalo samo. Džamba je bio, to je od DJ-a, brate, od tetke, da. I Solero, Džamba. Džamba. Ne bi ovaj pevač, kako se zove, Jane. Jane ne bi ni postoje da nije bilo Džambe. Džamba ga je tero da njegov impretira njegove pesme. Njegove, jer on je u zatvoru pisao pesme Džamba, tako je. I poslao sve bratu svome Jane. Ja sam ga jednom vidio dva put u životu, imao je izreku Slobode mi. Stalno je govorio, slobode mi. Očigledno posljedica i boravka dugog u zatvoru i tako dalje. Nemojte to. Ali je se zna išta, ako je sada to, pa važno je što da nije, zašto je on stradao?
Da, pa zna se, zna, zna se zašto. To je to, da ne čačkamo po tome, ako je to pa to. Pa ima, ima, možemo mi da čačkamo, nemo mi koga da, da se i zbog čega da se plašimo. Jedino onaj ko se plaši istine, taj neka, neka se pokrije. On je imao problema sa Arkanom i to u Valjevu kad su bili. Arkan je došao... Oni su u popravnom domu u Valjevu bili, da. Džamba i Arkan. Da, bome. Oni su bili i u istoj su sobi bili. Da. I sad Arkan imao dobre pakete, deca sirotinje nisu imali ništa. Arkan je dete pukovnika, dete političke oligarhije, bravo, dete moćnog čoveka. Bravo. I svi, i jednom kad smo pričali, rekli ste mi Mišo, što se obavio kriminalom i ostali stvarima. Nije potrebno. Mogu li ima sve što je hteo? Nije, malo je tako i bilo u zatvoru. Mi smo išli da gledamo neki Rodos, ovaj, otac mu bio pukovnik. Da, mi, pa evo, i nedavno ovaj, pita me neko, ovaj, koga tražiš u ovoj zgradi ovde? Ja kad tražim jednog takog, a on kaže, Rodos. Pa kako Rodos? Jer to onaj iz naše epoke 60-ih godina koji je pravio probleme i došao da robija s nama, sa decom sirotinje, ovaj, radničkom i partizanskom decom. Da, jer to onaj što mu otac bio pukovnik? Pa u ono vreme, znate vi šta su radili? Pa u sedmaku, u sedmom paviljonu, ovo je interesantno i treba da se pomene. U sedmom paviljonu imate ulazak ovako, ovaj, paviljon je ovaj, ispred prva kancelarije, dve, tri ćelije su izbušene i tu je kancelarija od policije. Preko puta, kad otvorite vrata, preko puta ovako na prvom spratu, tu su policajci, ovaj, čuvari, komandiri, kako ih zovemo, stavili pet ćelija. Znate šta su stavili u ti pet ćelija? Pedere. Zašto? Pa da se ne bi jebavali po celom onome ovaj paviljonu, da ih drže na oku. Onda je jedan, Toma Vranić je tad bio ovaj, kapidžija i on je tu stalno visio napred i gleda noću ko ide u koju ćeliju. Onda je postojalo, ima parodija i svega toga izvučena, ovaj, šala, na račun tih pet ćelija gde su pe, bila je jedna koja je bila najskuplja, govorimo sada o ceni, jedna najskuplja kurva, da kažemo, ovaj, muška, zvala se Šapčanka. I ko je mogao nju da kreše, on je morao da ima cigare i kafu. To je bilo bogatstvo, da, tamo. A onda, ima još jedan mali završetak, da, postoje jedan komandir koji se zvao Mića Poskok. A s one strane, kad se izađe, ima radionica s poljne strane, gde je radio neki džine iz Kragujevca, ovaj, kao housemajstor ili tako. I onda ode Mića, izađe, pošto mi ne vidimo kad izađe, on izađe na druga vrata, ode tamo do džineta i kaže, donesi merdevine. I sad ovaj donese merdevine i on kaže da vidim ko je kod Šapčanke. Da, jer to mamu javio da je ušao taj kod Šapčanke. I onda on pogleda tamo i vidi što vidi, jel tako? Znate, nema firanje, da, nema ništa i gleda on to. Ok, završilo se to, ništa. On ode tamo, karton zapiše. Dođe mangup, a obično ti, da izvinete jebači, su bili mangupi. Da, sve su to mangupi. Imam neke stvari koje treba o njima da ispričam, da im ne pominjem imena, ali su interesantne ovaj, događaje. Dva, tri, kakve. I onda ovaj dođe i kaže, komandire, posle mjesec, dva dana, da li bi ja mogao da dobijem jednu posetu više, jedan paket više, da li mogu da dobijem jedno pismo više, pošto je bilo jedno pismo, jedan paket, 4 kile, jedno pismo mesečno i tako dalje. A on kaže, ček da vidim da li ima nešto za tebe. Okrene onaj karton, a ovaj mangupčina poznata, cenjena u Zabeli, a on kaže, pa čekaj ovde, pa ti si peder. Ovoj, kako komandire, ja nisam peder. Kako nisi, evo ti vidi, neko upisao ovde, a upisao ovde, da. Kaže ovoj, pa jesi peder, evo ovde piše, da, mile peder. Ja, nisam komandir, nisam, kaže, ne možeš da dobiješ ništa. Kaže,
idi jebi i dalje Šapčanku jedna. I tako je to bilo tih da, interesantno je da su Arkan i Džamba. Da. Da se vratimo malo na to. Oni su drugovi iz popravnog doma. Nisu oni kako drugovi. Kako oni nikad nisu, nikad oni nisu, nikad nisu zbližili? Nikad oni nisu bili drugovi. Jer je njega je, Džamba je bio perjanica, kao što je Ljuba. Ljuba je bio neko, nije bio kao Ljuba, ali je bio, Džamba je bio onako mršav, bio jako žilav, bio jako hrabar, bio je veliki strateg, da kažemo strateg. Znao je da isplanira i dolaske i odlaske i hrane i cigare i ovoga i onoga i to. I bio je neko koji sakupljao je masu oko sebe u Valjevu. Da. I upadne u njegovu sobu, upadne Arkan. Da. I sad Arkan, kao što ste vi rekli, da, malo je to sada ono, kako da kažemo, ono, ima pakete, ima posete, dolazi mu stalno otac pukovnik, majka, doktorka, sestre stjuardese, ne znam ja tačno sve šta je bilo, ali kažem iz priča drugi. Da, i sad paketi kad stignu kod njega, nema paket jedan u mjesec dana, nego kad god ko dođe, dolaze mu stalno ovi iz porodice, jer imaju otvorena vrata, komunjare su se tako i družile, otac pukovnik, tu nema šta više priče, tako? Naravno, da. U to vreme. I paketi stalno, i Džamba tamo kad stigne paket, niko ništa nikad nema. E, onda Džamba kaže, idi donesi paket. Arkan sedeo u čošku i kaže, tu mu je bilo mesto i ovako za jednim stolom i obično učio engleski i tako nešto i nije imao društvo, jer to je ono, nije težak zatvor, nego zatvorenici, oni su tu, teški. Ne što su teški, nego su oni programeri, šta, ko, s kim, kako i tako dalje. Ali to znači, ako su svi sa Džambom, onda ne može, ne smije niko da bude s njim. Zašto? Pa zato što se on sam izolovao. Znači oni se nisu mirisali od nikako. Starta. Jer i pobili nikad su se. To, da. Onda su se oni, jednom Arkan je hrabar, izuzetno, mi znamo ko je Arkan. O njemu se knjige pišu. Njega su zvali hibrid ili tako nešto. Ma jesu, ali tada, to je iz te epoke, da, zvali su ga. I on se tako ponašao da su ljudi mislili da on mekušac. Međutim, on je svima nama i celome svetu dokazao da on nije to. Da li je to bio onaj klik da on krene čim je izašao? On je dolazio i kod mene u Belgiju, on je došao i u Belgiju i Belgije je pokušao, imao je jedno bekstvo, on je došao i kod mene da vidi šta i kako, i oni su čuli, mnogo ranije su čuli da mi već rokamo. A ja sam pošao sa FLN-om, kako sam se popeo u Belgiju, ja sam upoznao Fernanda Suareza i od onda mi rokamo sa njima. Da. Znači, Arkan i Džamba, to je nepomirljiva pobili priča. Pobili su se oni, i Džamba ga je dobio. Arkan se lepo pobio na fair tuču i sve, samo Džamba je bio jači. I to mu nije zaboravio nikada. Da, i neminovno je bilo da jednog dana dođe i do odlučujućeg, ko zna nije, kakvog okusa. Nije, nego je sudbina tako programirala, sudbina, ako možemo da kažemo da postoji to. Jer on je pogrešio, on nije trebao da puca na Arkanovu sliku na Terazijama, nije trebao da ide kod njega u kazino, trebao je da bude svestan da oni nikad ne mogu da budu prijatelji, da su bili neprijatelji. Da, i nije Džamba. Kaže da je to pod dejstvom alkohola uradio. Alkohola, jer on je u zatvoru koristio pilule koje su ga malo bacale out od normalne vizije momenta u kojem egzistira. I onda je on Mislim, nije bio glup da ide mečki na rupu. Ne, njega je onaj ego, jer opet on imao taj veliki ego. Ja znam kad... On je pucao na Arkanovu sliku u kazinu ili gde? Negdje na Terazijama. Na Terazijama. Bio je Arkan, valjda čujem, u jednoj vitrini, onoj uniformi onih naših starih vojnika, kraljevskih vojnika, da, i on je prolazio iz auta i bum, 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 i to Arkan, tomu Arkan nije oprostio, međutim čekao ga je,
I to su znali svi Arkanovi vojnici su znali šta slijedi ako ga sretnu negde. Da. Alkohol je samo ubrzao. Da, da. Mislim, tragičan njegov kraj. Da. Ali jedno ime, još dve stvari vezano za Ljubu. Mislim, naviru mi stvari jer si inspirativan sagovornik. Koja je to razlika, spomenu si Georga Žorža Stankovića. Da. I Žorž je bio kao Ljuba veliki fajter, sećamo se one prve tuče i tako dalje, ali on se afirmisao kao bokser. Jeste. Koja je to razlika da je Žorž postao bokser, a Ljuba nije postao poznat bokser? Pa Žorž nije iz tog razloga zato što njega inostranstvo nije vuklo. Svi mi koji smo otišli u inostranstvo, mi smo negde nekim našim putevima išli i neka nas je unutrašnja energija gurala prema nekim našim, da ne kažem, snovima, da ih ostvarimo ili da pokušamo da ih ostvarimo. Međutim, Žorž ne. Ja Žorža mnogo, mnogo dobro poznajem. Mi smo odrasli kao deca i tako je on meni bio drag i ja njemu, da je to neverovatno, baš ono bratska ono poštovanje, i sve smo imali jedan prema drugom. Da, i meni je drago što se on pobio prvi sa Ljubom, a ne ja. Zato što sam ja znao da je on to hteo. Jer ja sam sebe proverio. Ja kad sam vam pričao o Zeki Pečancu, Zeki Pečancu. Zeka Pečanac je do tada bio najpoznatija beogradska faca. Faca za... Da, čak nije hteo da ga primi ni u klub, Čitaković. Što danas kažu, najjači na ruke. Na ruke, to je takva mašina bio i tako da. Nego se zajebo kod mene, jer malo je izgleda popio bio. Mada ljudi koji popiju nekad dobiju mnogo veću snagu nego ovako. Da, ali manja koncentracija. Drugo, ja sam ga iznenadio, ali imam 16 godina. Nije očekivao, da. On je uzeo kamen i ovi dvojica koji su bili s njim, oni su uzeli dva kamena po 200-300 kila i išli da mi sruše kuću u Bežanici. toliko je to ta priča. Ako mi dozvolite, posle dva mjeseca, ja na stanici, istoj stanici, tu soliter, tu je stanica, i ja i moja devojčica. Ja stavio nogu onako, naslonio jednu na zid i vidim ja iz zgrade izlazi Zeka Pečanac. Izlazi taj što njegov rođak, da, i dve devojke. Ovako. I ništa, mene onaj rođak zna, ali ne reaguje. I kad je došao na stanicu, kad je mene vidio rođak, kad je malte ne vrisno ukočio se, ovaj mu kaže, Zeka, šta je? Ako ja gledam u njega, ako kaže Miša, da, on mora se seli iz Bežanije. Da, mora se seli. Ja sam mislio, on će da prečuti. Jer znaš šta smo doživjeli, da ovi traže mene da me ubiju Pečanci, svi, ceo studentski grad. Ko je to zver koji je prebio njihovog idola i bosa? Da. I kad ga je uvatio Zeka, kaže, Miša, kad je sako, di je, vidi tamo neka deca na stanici, vidi mene, ja nemam šta, ja se onako skupio još ne zbog njega, nego ranije sam tako stajao i ona pored mene i mi, dvoje dečice, 16 godina, da. I on leti po stanici i traži, di, vrati se kod domu, di, a ovaj kaže jednoga tamo. On pogleda, sad tu nema nikog, samo ja i moja mala. Da. I on ovako prilazi, kao planina, ovako pokriva. I kaže, jesi ti Miša? A ja, tu mi devojčica, ja kažem, da, kad sam ga jednom tukao, sad ću ga opet. Ja kažem, kako se to ponašaš tako nekulturno, ja kažem, ni dobar dan, ni ništa, šta hoćeš? On kaže, ne, vidi on, ja već spustio nogu, ja ga tempiram, gdje bi mogao da bude slab. Da. I on kaže, ne, jesi me ti tuku? Ja kažem, ja sam, ja onako ponosan pred mojom malom, da. On kaže, ne, ti,
jel mogu da te pipnem? Ja kažem, pipni, on me pipa ovako, ja imam tanke mišiće, nema ništa na sebi. Da. On kaže, nije moguće. Ja kažem, moguće, da. Jao, kaže, dragi, jel mogu da dovede moje drugoje da te vide? Ja kažem, dovedi. I posle 7 dana mi dovede njegove rovače, one, one glavuđe, praci, Jugoslavije, kiklope. Oni su šov, oni su mene dizali ovako, motali, šalili se, sve i tako. Eto, dešava se, to je život. Da. To je život. Da se vratimo na Žorža, jer Žorž bio uporan, on je napravio solidnu karijeru boksarsku. Zvezdi, ili tako? Da, on je Džakula, to je bio najveći derbi, Zvezda da, Partizan. Žorž je bio mašina. Žorž i Džakula, da. Da, mašina. Žorž je bio mašina, da, i ja sam ovaj, da, to je moj veliki, veliki drugi prijatelj, da, tog vremena. Ovaj, voleli su ga svi, nego on je platio ono zbog njegovog sina, da, da. Sin je napravio tu grešku, išao je tamo da, da da vidla pištoljima po Australiji, tamo ranio je od toga ovaj, od toga ovaj, Miše. Sin Batica. Da, da, Batica, da. Zbog Batice je on strada. Htio je da zaštiti sina, da ispegla to kako može. Međutim... Ne, platio je cehovo što ovaj uradio u Australiji. Da, da, da. Pucuje na neke ljude i tako. Dobro, nažalost je tako. Ali tu smo opet kod Bežanije. Još jedan opasan momak sa Božanije, u stvari njega svi znaju kao fudbalera, Ljubinko Bećirović Duja. Ja, ja, Duja, Duja je, Duja je... I za njega su govorili kad sretne zemljaka, zemljača ti treba pomoć da, i tako dalje. Duja kakav je bio Duja? Duja je bio srce neviđeno, da, i to je najveći prijatelj i ocin, ovaj, ali došao u Bežaniju kao, kao mali, imao je 4-5 godina, kad je možda malo više, tako 6-7, došao je u jednu od zgrada, početku, u Bežaniji se 60. godina izgradile tamo, ovaj, sa desne strane kad ulazite u Bežaniju, pa iza kuća izgrađeni su paviljoni. I tu je urađeno jako do puno paviljona. I on se doselio u prvu ili drugu zgradu, ali imao je brata ovoga, Ljubišu. Ljubiša Bećirević, isto. Ljubiša je bio stariji i onda družio se sa mnom i sa nama, malo starijima. I sad Duja, se, Duja počinje sa njegovim vršnjacima da radi džepe. I bio je jedan izuzetan džeparoš. Jer u ono vreme svi su nosili, nije bilo kartica, nije bilo ništa, sve, svi su nosili pare po džepovima. Da, u novčaniku. Primi platu, stavi novčanik. Da, bome, da, bome. I onda je Duja, ovaj, ja imam s njim pare anegdota, u to vreme ja sam u Belgiji. Kad bio on je solidan futbaler, on je igrao za Bežaniju, onako. Pa za futbal baš ja ne znam taj period, jer ja sam da. Bio u Belgiji, da. A on je bio u Bežaniji. Da. I ovaj, Duja, na primjer, jednom šta mi se dogodilo. Mi smo imali baš dobar, dobar rad u Amsterdamu. Ovaj, nešto smo oružjem završili i vidimo Duju, Duja pita, idete za Belgiju? Ja kažem, da, idemo za Belgiju. On kaže, idem s vama. Da. I mi sad, ajde, dobro, ovaj, ide on s nama i mi ovaj, u kolima ovaj, jedan izvadi onako torbu, ono što smo uzeli para i to, i već on tamo deli, pošto smo bili troje, deli to, deli, deli, i pita Duju, koliko ti treba? A Duja kaže, šta ste uradili? Jedna, a ovaj jedan izvadi utoku, kaže, Duja čuti, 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 kad naišla benzinska pumpa, Duja kaže, a stani da uzme nešto na benzinskoj pumpi, ovaj, izađe Duja, e, kad otvori prozor, ja otvorim prozor, on kaže, ne idem s vama za Belgiju. Nemoj, brate, ajde s nama, gde ćeš sada, pustara benzinska pumpa, on kaže, ne, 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 kaže, ajte vi samo, kaže, ajde. Ja ću, kaže, pešaka, ako treba, ako preko treba. Njiva, da, kaže, ali delo, delo, veliko delo. To da. Je veliko delo da. I znao je da ne rizikuje, da. Vi ako već morate da rizikujete, on nije morao. Znači, imao je kliker. I da, Duja bio mnogo pametan i sve, i ja znam, znate, znam ovaj i mogu da pričam šta sam čuo jer sam bio prijatelj Mirka Markulina. Mirko Markulin, to je jedan Hrvat, kupio neko ostrovo ovaj, kod Zadra i velika faca, ali veliki prevarant i to prevarant svjetski kalibar, i taj svjetski kalibar bio je sa mnom mnogo dobar u Belgiji, sad da
u jednom gradu priobalnom, da ne kažem kojem, jer u tom gradu se dešavaju čuda, pa da ne bude sad, da me neko ne kaže, a ti, ala, i a, da, da, ja se izvinjam, ali ima stvari koje da ne pominjemo zbog bezbednosti, sigurnosti, kože svoje vlastite. Treba izaći iz ovog studija i živjeti. Da. Ozna sve dozna. Oj. Da. I, ali nema, to što mi pričamo 50 godina. Da, i da je nešto mnogo strašno. I pričamo kroz anegdote, da. To su neka vremena sa svojim šarmom, da. Kakav god. Da, nijesam lijep, ali nijesam ni simpatičan. To je taj šarm, kako je Crnogorci. Da. I vidite, šta ćemo sad? Zaduju, koja je to greška u koracima koja će njega koštati života? Je li to važno? Evo vidite koja je to. Ovo što sam ja želeo da vam kažem. Mirko Markulin ima ženu izuzetno šarmantnu, sposobnu, komunikativnu, koja voli da se druži i družila se sa metresom, znači sa ženom, ljubavnicom, od šefa žandarmerije u Antwerpenu, koji se zove Van Mechelen. Van Mechelen. Mm-hmm. I dan danas ima još njegovo, može valjda da se otkuca ili da se nađe nešto upisano njemu. Van Mechelen, ova koja s njim, njegova metresa, ona zna da je on spreman sve da uradi u Antwerpenskoj luci. A Antwerpenska luka snabdeva pola onoga za Evropu. Dolazi u nju. Ranije nije bilo skenera, nije bilo ništa, trpaj koliko možeš i doviđenja. Ali ona priča sad Markulinovoj ženi i kaže, moj ljubavnik može i hoće sve da uradi za pare. Šta bih radio? Pa kaže, ako ima neki kontejner da ga izvadi, pa ovo, ono i to. I žena metresa od Markulina dođe i kaže Markulinu, Bog te mazo. Znaš šta sam otkrila? Šta? Kaže, šef žandarmerije Van Mechelen traži 500.000 maraka, kaže da iznese ceo kontejner napolje. Ova kaže, da. A ovaj svaki dan je bio Markulin, pošto je živeo u Antwerpenu, svaki dan ide za Holandiju, a bio sa Dujom dobar. I ja čujem da on rekao, Dujo, ja imam takav i takav kontakt. I ode kod šumara, kod kolumbijanaca i kaže. I tu je krenulo dumbe. Tako da je došao do moći. Ako je došao do moći, ako nije, ja se izvinjavam svima, da, ali ja verujem Markulinu, jer Markulin je sa mnom se družio. I tako je došao do kontakta. I kad se jednom dođe do kontakta, vi sami vidite i dan danas da se priča o stotinama miliona u jednom kontejneru da se nalaze. Da. I tako je došlo do moći. Jednom kad se dođe do te moći, onda se sve okreće ili se to sve pomnožava na hiljadu i onda kako ko je sposoban u glavi svoje da to pregura. Ali postoji oni drugi faktori koji su se zakačili možda za tu finansijsku moć. I onda je došlo do nekog kuršlusa, da je neko sebi dozvolio da uzme pušku i da ga gađa u svom stanu. Negde tako je nešto, tako, neki sukob interesa. Zna se, ljudi znaju, njegovi dobri prijatelji znaju ko je to uradio, ja čak mislim i da je taj platio glavom, što je bila uradio. Bila je znači neka greška u koracima, neko je nešto prebacio, nije platio. On nije bio naivan da ne plati gde mora da plati. Ko? Duja. Ne, Duja je bio gospodin. Pa da, znači tu nije pogrešio. A to se stalo plasira u javnosti, nije teo da plati. Ne, ma kakvi Duja, možda njemu neko nije nešto teo da plati. Da. Duja je bio gospodin, kako ga ja znam, a ja ga znam od tih 5-6 godina njegovog života. I znači mnogo, nije tu pogrešio. Ne, kakvi Duja. Duji su samo mogli da duguju, pa da ljubomora, dug i ono što, da ne kažem sada. Jeftinije bilo da ga ubiju nego da mu vrate dug. Pa tako je u svim dugovima. Pa šta vi mislite, ovi zelenaši i ostakamataši i tako dalje, zašto gube mnogi glavu? Pa neće da mu vrati. Pa da,
šta ti ja da ti vratim, znači treba da evo ti ovaj mali, što čitam nešto na ono dugovovima i to, pa šta je uradio, uradio ovi dvojica što u posljednje vreme, ovi posljednje dana, što su jedan je ubio babu, onaj drugi pravio šov, hoće da skoči kroz prozor i tako dalje. Sve da, da, pritisli ga ovi jeste, i to je to. Jeste, ona porodica Đokić da. I on je isto, pozemljivao novac, žive od kamate. Da. Ali bilo bi mi žao da zaboravimo jednu priču, ima veze s Ljubom, ali nije s tim Ljubom, nego sa bosanskim Ljubom Zemuncem. Kada odlazite u Zenicu, ono kad vas, pobjegli ste mi dva puta od pitanja, ja kažem, kad vas razdvaju od Ljube, on u CZ, ali vas šalju u Zenicu. U Zenicu, da. Ali ne možete da tamo srećete bosanskog Ljubu Zemunca. Bosanski Ljuba Zemunca. Ko je taj Salko Pašić? Planina od čoveka. Ko je bio Salko Pašić? Bosna, on je bio baš Ljuba Zemunac Bosne i Hercegovine. Samo što je bio silađija i to silađija da nema takvih nije bilo u Bosni. On je imao 135, 140 kila, visok 2 metra, imao je valjda 7-8 braća, jedan od njegovih braća je bio faktor neki u kuhinji, neki nijaz u Zenici. Ja kad sam došao u Zenicu po kazni zbog ovoga što se desilo u Zabeli, onda načelnik za raspoređivanje posla, a on je mene nagradio. Da. Stavio me na najprljavije mjesto koje postoji u zatvoru. A to je livnica, ispod livnice je tunel, to se zove priprema mase. Sva vaša smena od 8 sati, vi se nalazite u podrumu, podrum je visok betonski metar i 80, možda 75, 80, a trake koje štamferice od dozgo, od livnice, tuku, odlivke i to, sve što pada, onaj otpadak od te mase, ona pada dole u podrum i to trake vuku i vraćaju ponovo u pripremu mase. I tamo se oplemenjuje da bi moglo malo... Da se ne bi bacilo. Da se ne bi bacilo. I ponovo se vraća. I ja sam imao baš tu sreću da budem 8 sati crnac. Da, jer samo vam oči i ako otvorite usta, zubi vide beli, ono drugo sve je crno, gutate. Jer mi kad se kupamo, mi one pločice, ovako kad pljunemo, sve što smo nakupili, možete da pljujete satima, vama stalno crno izlazi iz pluća. Ja sam bio sigurno 100% da ću da dobijem neku drndofiliju, neku bolest. Šta vam bi da se zamerite sa Salkom? Bilo je to. On je zbog ubistva, je li tako? Ležao. Salko Pašić. On je ubio na svadbi, je li tako? Ne, posle svadbe je... Salko Pašić, on ulazi u zatvor ovako. On je tamo nemila, nedraga, nešto ispod Zenice, neki njihovi gradovi, bio nedaleko, 30-40 km. I on je obično išao ili za Zenicu vozom, jer oni nemaju drugi prevoz, ono vreme nije ni postojalo, nego ili voz. I onda ili Zenica ili Sarajevo. I kad je prolazio, kad je išao na stanicu, vidi svadbu jednu. I on je njemu zdravo, zdravo, Salko, ženi se ovaj naš prijatelj, drug, aj popi jednu rakiju. Salko, Boga mi, uze rakiju i popije. Ali pogleda, vidi da se i jagnje okreće na ražnju. Mogu li probati? Da, možeš. I Salko uzme čakiju i počne da reže. Ali on ne žvače nego ko barska šljuka. Samo guta one komade. On proguta ono dok ste rekli kekse što je bilo. Okrete se, vidi ima još jedno. I on čakiju i ode tamo i ono drugo. Počne onda reže i da guta. Šta će, što je to vodio računa o vatri, ovome, on ode gore i kaže svatu tom, kaže šta da radimo, Salko nam pojede oba dva janjeta, kaže sad ću ja,
Ode ovaj jadnik ovako i kaže, Salko, brate, nemo, i kaže, nema ništa za svatove posle. Ti znaš da sam ja siromašan, to mi je bilo ovo, ono i tako da. Salko kaže, nemoj da ti jebe mater. Pozvao si me na svatbu, razumeš, sam mi ne daš da jedem. Da. Ovaj kaže, da, da. I kad ga je vidio onako namrgođenog, ovaj, beš, Salko misli, beš, i to, otišao i nastavio da jede. Kad ovaj otišao po pištolj, i sad da bi vidio Salko da on nosi pištolj, on počeo da se dere iz daleka. Sad ću ti ja pokazati ovo, ono, i Salko kad je vidio pištolj, da, on, bob, deće, nema gde, a Bosna bila plitka. I on pređe Bosnu, pobegne i ode na drugu stranu i kaže, jebaću ti ja, majko, kad te uvade. Posle 3-4 meseca vraća se, vozi iz Sarajeva, ide ovaj, kroz njihova mesta i Salko tap, pa nađe svata u vozu. A, kaže, šta ćemo sad? A ono, kiklop ovaj, ovaj jadnik, šta će, znaš, Salko ga lepo uhvati za kosicu, ovako, izvadi ona, onu čakiju s kojom je on jeo ono janje, tako i rkete, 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 rkete i osjeće mu glavu. I kaže, ja sam se kupao u zimi, ajde i ti se sad okupaj, otvori prozor i baci ga u Bosnu, baci mu glavu u Bosnu. Monstrum. Da. Monstrum. Ali taj monstrum, to on je toliko naplašio Bosnu, da kad Ljuba je bio mala beba za taj strah, da on je plašio, on je, na primjer, u CZ-u, kad je otišao, kad je bio u CZ-u, zbog toga stalno je pravio nekih problema. On isčupa radijator, kažu mi ljudi, ne znam koliko on je... U našem CZ-u? Ne, u njihovom, sarajevskom CZ-u. Aha. On isčupa radijator, ona i tako se on bori sa policijom, baca na njih radijatore, kida prozore, vrata, sve monstrum. Kao Asterix i Obelix. Da. I kad je on ovaj, osuđen je na 15 godina zatvora, mm-hmm. Na 15 godina zatvora da i kad je oni obično Bosanci leže dva zatvora, Foču i Zenicu. On je onda stalno menjan, svakih 6 mjeseci, Foča, Zenica, Foča, Zenica. Ali ne znaju šta će s njim, da, jer on tamo diktira pravila. A on, na primjer, uzme da bude onaj brigadir, jer ga se boje oni osuđenici. I sad ima interesantna priča gdje je vitl. Vitl, to vam je ono gdje se postavljaju ove fosne, kad se drvo iseče na 5-6 cm ovako, pa se onda slaže i svakih mjesec dana onda se samo daska okreće da bi se brže sušila, a između se stavljaju letve, one, tako da ima vazduha za cirkulaciju i to je ono sušenje preko leta, jer to poslije ide, od toga se prave namješta i druge stvari. I ovaj, onda on kaže njima, a sad to je mnogo teško, to ti buldožer ne bi mogao da za par sati prebaci koliko tu ima, to je dugačko 50 metara, koliko tu ima kubika, ovaj, da. I on kaže ujutru, kaže, vidite, ovo prebacite do podne, tamo idemo na ručak. I on ode gore, popne se na drugi vitl, ovi ga namažu prvo dole sa naftom. Da, to je bilo rundonja, to je bilo strašno. Vek. I on se sa naftom namaže, ode gore i sunča se. Kaže da je dobro da nafta brzo pocrni čovjek. Probudi ga u 12, kaže, ajmo Salko ručak, on siđe dole. Kakav vitl, nije jedan red, nije postavljen. Ko će postaviti toliko stotina kubika ili par stotina kubika? Da, oni sve postroji i onda deli šamare. Dumbe, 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 dumbe i tako ih maltretira. Ma niko, on uveče, ovi svi se zatvaraju u paviljon, ko neće da ide u paviljon u 9 sati, on sedne pored Salka. I tako sede oni i čakulaju do 12, 1, 2, dok im se ne niko ne smije. Niko ne ide u paviljon. Bojali su ga se strašno. I prebace ga u Zenicu i tu sam ja u Zenici, ali ja vidim monstrum, ali ništa o njemu ne znam, ja se ne družim sa Bosancima. Zašto? Pa nemam potrebe. Radim u 3 smene, moram da spavam, moram da vežbam, moram ovo, moram ono. I ovaj, Salko Pašić je tu, ali nemam dodirni tačaka. I na kraju kazne imao sam još oko godinu dana. Važno je samo sekundu da pomenem upravnika. Upravnik se zvao Fadil Hođić, upravnik.
jednu noć, ja sam u podrumu i gledam da oslobodim onaj valjak da bi moglo traka ponovo da uvuče tu masu, da, i vi, na 5 metara vidim senku, tolika je prašina da vi ne vidite ko je. Ja pogledam ovako, vidim neki ludak u odelu prilazi, ovako, i to svetlo odelo. Kad je prišao na 2 metra, ja kažem, šta ćete ovde, upravnik? Ja kažem, napolje, kao da pričamo. Gde ti je radno mjesto? Ja kažem, ovde. Kaže, šta radiš? Pa ja kažem, ništa, otpušavam onaj što se zapušio sa masom da bi moglo da radi traka. Kaže on, a jel imaš neku beneficiju? Koliko imaš kazne? Ja kažem, 10 godina. Jel imaš neku beneficiju? Ja kažem, i kakvu beneficiju, imam pakete. Ja, ma ne to, jel ideš, koliko imaš do kraja? Ja kažem, godin dana. Kaže, javi se sutra, ko ti vas pitaš? Ja kažem, Pavle Krstajić, Crnogorac jedan bio. Kaže, javi se Pavlu sutra. Ja se javim, meni Pavle, ti Crnogorac, šta je bilo? Rekao, javili su mi da te posla upravnik da mi se javi, šta je bilo? Ja kažem, ništa nije bilo, ja kažem, tako i tako i tako. On kaže, ja ću kod Duška, Duško nam bio načelnik, da vidi on sa načelnikom, jer on sad ne sma pita upravnika, nego pita on. Onaj već dao tamo order, ovaj Fadil Hođić, kaže, dajte mu sve što traži. Kad ovaj me zove ponovo, kaže, šta ti treba? Ja kažem, šta mi treba? Šta, daj mi da izađem u grad. Zato ja već palim deceniju, ti mi pitaš šta mi treba, treba mi sve. I on kaže, ok, kaže, prvi vikend ideš, ne znam, par sati u grad. I tako je to bilo. E sad, kad idemo u grad, subotom i nedeljom, oni nam dali više da izlazimo, a ne ovo da ideš pa da šetar, nego da radimo, da sakupljamo kamenje, jer se radili smo zid oko Zenice, taj zid i ostaće kao tvrđava vek vekova, to je zid od 2 metra valjda širine, podignuto je tamo, bila Cigan Mala s jedne strane, i to, taj zid, ja bih volio da ga vidim ponovo, jer ga nisam vidio nikad je završen. I mi kupimo kamenje gdje god ima oko Zenice tu. Ali na to kamenje mi treba to da tovarimo na kamion. I kako? Nađemo onu gromadu veliku i onda nas 5 na jednu stranu, Salko, došao nam Salko da radi s nama na ruku. On na jednu stranu, mi na ovu i tako guramo mi, on gura s jednim, popnemo na kamion. I to. Ali on gunđa. Šta menim, ja ta pička i mene, ja radim sa pičkama, ja s ovo, s ono, joj, ja kao sam čuo, ja kao zemljače, ne jedi g mnogo, inače bit će problema. Ja, kad? Mene su strašno ugotivili Zeničani, ovi koji su vežbali sa mnom, pa izlazili, pa neki Semko slikari i tako dalje. I kad su čuli da ja izlazim napolje, onda daj čevape, da pljeskavice, pivo, pogače i to donesu, da jedemo i da pijemo. I jednom on vidi da oni meni nudili pare, ja kažem, neću pare, šta će mi pare, donesi klopu ispred na benzinskoj pumpi tu gdje smo mi pravili pauzu. I on vidi to. On je odošao, on meni kaže u WC-u, kaže, šta nisi uzeti pare kad se ti nudili, šta njemu pare zinulo dupe. Ja kažem, a jok, ja kažem, imamo sve, kažem, dođi, kažem, imamo tamo i sanduk, su nam donali piva i ovoga i onoga, i to. A on kaže, da mi da do znanja da možda treba da mu više dam. I zašije mi jednu pesnicu u stomak, ovako. Ja kao sam vidio to, ja kažem, tačno si došao gdje treba. Ja kažem, ti to voliš, ovo gledaš ga ovako, on je čudo čovjek. A on, i ja mu pustim jedan direk, ali onaj tvrdi direk, tako on se nije nadu onu stomačinu ovoliko. Nije očekivao da smije neko na njega. Do ovde mu mi ruka upala unutra. A on kaže, ti mene udari. Ja kažem, i ti mene. A on kao ovako diže ruke polako, ja mu se provučim kroz ruku, jer tu je klizava voda. I izađem napolje ovako ispred, jer je tamo rapao, jer imam gumene cokule. I on ovako izlazi, a on ne zna, te trake koje se pocepaju dole u podrumu i to, oni stave kod mene u pripremu mase, a ja tu traku uvijem ovako oko stuba čeličnog, da, i vežem je trakama ovako i napravim makivar.
I ja rokam, svaka pauza, ja rokam, samo rokam, ono, ja te toliko, plus što sam školovan bokser. I ja to kidam, ja od udarca, mislim, bika bi oborio. Pa bik je i pao. Ljuba Zemunac je pao, bosanski. I ja mu zašijem jedan levi i desni kroše, tako, tačno ovako ovdje. On pade na kolena, ovako, pade i hoće da podigne glavu, ovako da me pogleda, a ja kažem, čekaj dok ne digne glavu, da ne udaram u facu. I ja mu zašijem jedan direkt od ozgo, tačno ovdje u potiljak. To je kasnije bilo smešno na raportu, kad njega upravnik Fadil Hođić kaže, a on, kako je bilo, Salko? A on kaže, on mene udario šipkom ovdje, a kaže, a posle me udario čekićem ovdje. Da, a on kaže, odi da vidim. Sad stoji 20 vaspitača iza upravnika, a njega upravnik saginje, da on ne vidi, da se oni svi smeju i on zajedno. I njega pipa ga upravnik, puno čvorga. Da, i sad kreće tuča. On me kaže, ova dva policajca što su nas čuvali, oni poludeli, Salko Pašić, on je bio takva strahota. Mi idemo u jedan po jedan da uzmemo svoj tanjir. Ako vi dobijete parčence mesa, ovako, danas je meso za jelo, to je uspeh. Da. A on, njemu se ne nosi on, nego njemu imaju spreman lonac, ovako, ja mislim od 23, 40 litara, onaj lonac. Taj lonac ima 2/3 mesa, samo dolika. Ko ide posle Salka, ide pre Salka, znači 20-30 ljudi, 40-50, niko neće da je, samo pogledaj gdje je Salko, idu sednu na klupu i čekaju. Niko neće, ne znaju, nema mesa, nema ništa, nema ni krompira, samo čorba. Pa kad dođe nova tura, da, onda... Da. I on prevari ove, kao samo da me pitaš s čime sam ga udario. I tu nekako on izmakne, ja se mislim, zemlja će, pa ja ovdje imam oslonac, nema šta, kakav oslonac, on je toliko lukava lisica i brz. Ja baš sam mislio da ja mogu da eskiviram svaki udarac, ali Boga mi, on uspe mene da pogodi. Kad sam ja poleteo horizontalno, samo jedna jedina misao mi je prošla, kažem, ako nisi nakautiran, sve je u redu, ako si nakautiran, s Bogom živote, znam ubičeno. Da, to je monstrum. I ja letim ovako i padam na zemlju, op, iskati, ja, on za mane, ja prođem, izađemo na benzinsku pumpu ovako i udri i on me mazne za gušu ovdje i ja kažem, opa, ovaj kida, bez obzira što sam imao jak vrat i što sam vrvio i ja mu to odbijem ovako i udri, o, kako on za mane, ja ga tako izeskiviram, udaram, on kaže, stani, posljedno 5 minuta. On kaže, stani. Ja stanem. Kaže, da se odmorim. Ja kažem, odmori se. On sedne na onu ivicu. Policija vrišti, zovu motorolama, zatvor, pojačanje, osuđenici, oni koji uzimaju benzin. Svi stoje, svi gledaju tuču. I on sedi i kaže on meni, jebaću ti majku, ima da te ubijem na spavanju. I ja stanem, on kažem, Salko, ja znam sad ubio čovjeka, osekom u glavu i bacio. Ono, ja znam da to nije šala s takim čovjekom se zajebavati. Ja kažem, Salko, zakuni mi se u majku da ćeš da me ubiješ. On kaže, majke mi moje, tare, ili kako bosanci kaže. Ja kažem, Salko, nećeš uspjeti. I ja. On sad sedi ovako i ja mu dam jednu seriju, jedno 2-3 komada u oči, pa u nos, pa u usta. On se samo okrene ovako krvav. Ja kažem, ja sam mislio da ga ubijem odmah. Da, ima par udaraca koje bi mu sigurno bili smrtonosni. I ja ovako, on ovako, pa kaže, majku ti jebe me, sam ti rekao da me pustiš da se odmorim. Ja kažem, ajde odmori se, on se digne. Ja kažem, hoćeš li me ubiti na spavanju? Kaže, hoću. Dum, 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 dum. Pusti me da se dignem. Ja ga pustim da se dignem.
pa deće to, pa to, svaki čovjek zna koji je u sportu, da onaj ko ima toliku masu, da on ima i kratak vek, njegove mogućnosti da se bori. Jeste, da, i krvotok, da, i... Da, i sve, pa ne to, on nema više kiseonika, on se uguši, da, još što je bio pušač i tako dalje, ali nije on, ne pada, nikad nije pao. Ovo mu je prvi put u životu, to je čovjek bio od 35-6 godina, prvi put je bio, desilo mu se ovo u životu, da ga neko bije ko malo dete, da ga, jer jednostavno, oni s nama su robijali u Zabeli, pa su po kazni kao i ja prebačen u Zenicu, Albanci, studenti, sportisti, rvači i drugim sportima se bati, koji su mene jurili gdje god sam ja, oni, evo, ajmo se rvemo. O, i tako, i onda ih ja uzmem po troje, četvoro, petoro, dok ga ne izmorim, op, ajde sljedeći, i onda to radimo od velikog zadovoljstva, je tako sam telo imao pripremljeno. Ja im u Zabeli, ja sećam Mio i Slavko, on meni kaže, brate, ajmo trčimo, niko neće da trči, ovdje onda svi idu fudbal, ovo, ono, i to, ja i on istrčimo 30 krugova oko igrališta, ovako, pa tek onda idemo na boks, na rvanje, na ovo, na ono, jer Zabela je puna sportista, ozbiljni sportista, sa nacionalnim medaljama koji su bili, svih mogućih, znači, tu se vežbalo po ceo dan. U kakvom je sećanju Slavko Mijović ostao? Mija Pijuk. Da, Mija Pijuk, da. Pa Mija Pijuk, ja njega upoznajem kad je imao on 19 ili 20 godina, kad su ubili onoga arhitektu koji je valjda popravio posle povlačenja Nemaca 44. Uh-huh. 5. godine, ovaj Branko Most. Tako ide priča. On je, zašto se zove Branko Most? Zato što ga je Branko popravljao posle odlaska Nemaca i posle onog miniranja. On ga je napravio kakav jeste, uh-huh, i tako to je taj arhitekta. Ali, da, zato je taj, Branko, ljudi misle zbog Branka Ćopića, što je samoubistvo i tako da. Ne, ne, zbog ne, arhitekte. Zbog arhitekte toga, on uh-huh se zove Branko Most. I onda su deca čuli, mladi, da je on homoseksualac. Da, i veoma bogat homoseksualac, zato što je inženjer, ima dobro primanje i tako dalje, da je dobio, da ima zlata, da ima ovog para i tako dalje. I onda je ekipa Mijović, onda Kačket, onda ove druge dvojice su živi, neću da pominjem, uh-huh, da, i oni su ušli unutra, tako su mi pričali večer, uh-huh, večer, ušli su unutra, uradili su šta su uradili, ili uzeli ili nisu, kad su izlazili napolje, onda je Mija je uzeo sifon jedan i da bi ga učutko, da ne bi odmah on digao frku kad oni izađu, on mu je dao sifon po glavi. Onaj sifon ranije se ono vino. Da, da, špricer. Da. I dao mu sifon po glavi i Branko se, kad je došao sebi, da on je pokupio tamo šta imao, staklo, ovo ono, sredio stan, sve dotero, pošto je bio pedantan čovjek. Kad je sve to pozavršavao, on ode u kupatilo, pusti vrelu vodu i legne da se relaksira, da se opusti. Da. I izliv krvi u mozak. Od onog udarca što je dobio. Da, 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 posledica. U ono vreme, znate kako, uzimaš ličnu kartu sa 18 godina, daš otisak, jel tako? Mm-hmm. Murija je samo uzela otiske, vidjela ko je bio tu po sobi, to se nije radilo ko sada. Da. I tako su oni došli do njih i bilo ih i njih četvoro, su za to osuđeni po 15 godina zatvora. I ja onda, kada dolazim zbog onoga dela, ne dela, iz Holandije, dolazim u CZ, onda sam ja bio, gledali su me kao Ubo, Temazo, ovo je Vesnik Proleća, još niko nije u Jugoslaviji, nije se koristilo oružje do tada, koristile su se pesnice, jel tako? E onda, prvo na naslovnim stranicama, prvo kaže mitraljezom na protivničku bandu, na Dan Svetog Valentina, da, naših anđeli, na kaldrmi Amsterdama, patati patata, i to naslovi samog bruje, godinu dana. Da.
i ovaj, a dole stave po neki naslov, pod naslov, Tito je u Africi, Tito je ovamo, ide i Jovanka s njim i tako dalje. I sad to bilo interesantno, ilustrovana politika, te ovo, te ono. Sve to bilo interesantno narodu, tako da ja dobijem neki epitet nekog mudonje ili nekog koji je važan nešto u životu. Šta ti si važan? Jer živiš svoj život, jel tako? Svi mi živimo svoj život. Pa šta će ja da pričam o vašem ili vi o mome? A sam se ja osjećao kao što sam i uvek ostao. Jedan običan čovjek. Znam, ali je. Ali lepo je što vi tako razmišljate. Međutim, vaš životni film je izuzetno uzbudljiv. To je jedna beskrajna avantura. Ja imam toliko toga. Ovo 2% što smo pomenuli. 2%. Sećam se i naših ranijih razgovora kad smo samo započinjali teme. Ali neke stvari, evo vidite, ja toga imam toliko zapisano. Koliko hoću da vas pitam, Mišo, bit će prilike. Ovo nije sigurno jedina emisija. Ali moram nešto što mi se urezalo u mozak dok smo posljednji put razgovarali. Samo ovakva scena da bi naši gledaoci, Španija, Marbelja, naš Miša pije kafu, kad preko puta komšija koji lista štampu, Milo Đukanović. Kako to, Mišo? Šta ćete vi u Milovom društvu i Milo u vašom? Pa to je, znate kako, Milo je legenda. Milo, da. Dobar Milo. Da. Da, ja ga... I dobar je Bog. Da. Pa, znate kako, ja sam apolitičan, ali, ali imam uvek imam nekog koga ja više simpatišem. Da. Da. A to ja sam tu na španskoj obali, mislim, nekad u šali, ja i ovi kažu, pa tebe svaki kamen poznaje. A Španija 1500 km obale. Da. Da, znate kako je to onda. Kako se to desilo da vi i Milo pijete zajedno? Pa Marbelja ima svoje predgrađe koje se deli jednim delom od 2-3 km, sa desne strane su vile kraljeva arapskih i sa leve strane to su vile, radnje, ekskluziva, ali dolazi Port Banus, to je elitni deo predgrađa Marbelje. Da. I tu je, znate kako, u sam port, tu pristaju samo milionerske i milijarderske jahte. I takvi su isto i ostali butici i sve ostalo, prodavnice, zlata, dijamanata, to nigde na svetu nema toliko, na tako malom prostoru, toliko divnih jahti, restorana i tu ne možete da uđete ako nemate auto od 100, 200 hiljada, 300 hiljada, tu su Rolls Royce-ovi, svi oni koji znaju i mnogi ne znaju, i to treba videti, treba obići jednom u životu, jer obično kaže jedna šala, kaže, majka kada izgubi svoju čerku, kaže, pa gdje će da je nađe nego u Marbelji. Ako nije u Marbelji, ona je u Port Banusu. Uspela je u životu. Ubola je pravog. Pa dobro, više, vi ste uspeli u životu i pijete kafu u Marbelji, u Port Banusu. Pa imam jednog Šiptara tamo koji ima, baš u Port Banusu imao je. Jer nedavno sam baš prošao tamo, prodoje jednom zlataru i tu je sad ekskluziva, svi mogući satovi se prodaju, ali njemu nije ni bilo mjesto više tu, jer on je to kupio davno, pred 20 i nešto godinu, kad je još to bilo moguće kupiti. Danas vi tamo ne možete kupiti ako ne raspoložite milionima da biste uzeli bilo šta tu u zakup. Da. I ja sam, ima par godina to kad je bilo, ja sam redovno svako jutro dolazio kod njega, otprilike tako pred podne, tako po 11-12 sati, i on mi kaže, hoćeš novine naše? Ja kažem, pa novine naše, ja kažem, to po mjesec dana, dva, tri, staro, pet, negdje da stigne. Kaže, ne, od današnje. Ja kažem, kako današnje novine, što ti? Kaže on,
Ne, današnje, kaže, pa znaš šta je novo? Kaže, da, pa kaže, ovdje, kaže, ovo, Milo svako jutro dolazi. Da. Pa ja kažem, šta dolazi? Dolazi s novinama, ja kažem, odakle njemu novine? E, kaže, znam ja kako Šiptar govori. Kaže, donosi mu njegov pilot. Kako mu donosi njegov pilot? Dakle mu donosi? Pa kaže, on se digne rano, ujutro, tako, kaže, i onda sačeka na aerodromu avion koji dolazi iz Beograda ili je došao noću, da istovario novine i on zna gdje te novine naše stoje i onda on ode tamo i sve novine njega čekaju. Da. I on uzme novine u Barceloni, 1200 km, da, i donese i nazad. 1200 i 1200, 2500 km. Da bi Milo ujutru kad u 9 sati dođe 10, već imao novine tu i da bi on sve to pročitao i tako dalje. A Milo je tamo nekim svojim biznisom odmara? Ne smemo tako da kažemo. Ovo je Milo samo ozbiljnim biznisom, je li tako? Da. Turista. Tamo on je turista svi, tamo su svi turisti. Jeste ga vidjeli? Jesam, kako da ne, dva puta da. Da, sedi Milo, mi tu sedimo. Ima tu neko obezbeđenje silno ili ne? Ne, tu nije potrebno obezbeđenje. Porbanus je, ne do Bog nikome, da napravi neku da. Neki eksces tamo. Da. Znate kako, to su se kraljevi, tu kralj dođe, kraljevi imaju oni kraljevi koji su prepustili kraljevstvo mlađim prinčevima i onda su se doselili u Porbanus. A ima onaj čuveni njihov gradonačelnik koji je bio jedno 20 godina na vlasti, Hesi ili tako nekako se zove, on je njih sve tamo privukao, dao im je zemljište, najlepše zemljište to, od Marbelje do Porbanusa, tih 3-4 km, dao im je ovako na proplancima, tako možete da vidite ekskluzivu vile sa motivima arapskim i onim njihovim, onim hanđarima, noževima, i to sija noću, to je divota. E sada, njihovi sledbenici od tih kraljeva, na primjer 50 godina unazad ili više, da oni gde, ako je to je zbog prestiža u njihovoj zemlji, kao što je Saudijska Arabija, zbog prestiža, oni dolaze tu na odmor. A to su milioneri. Milijarderi. Nisam da kažem milijarderi, nego to su milioneri. Tu ništa ne manjka, tu imaju sve. Znači, pare su na prvo mjesto, ali i obezbeđenje. Da. Dobro, još 15-20 tema, vreme nam curi, ali našem razgovoru kraja nema, ova emisija će doživjeti drugi nastavak, tu nema dileme, ali ne mogu imati divnih pitanja koje ostavljam za drugi skori put. Ali ne mogu da ne spomenemo Fernanda Suarez. Je li tako, Mišo? Ja moram o Fernanda Suarez. Ko je, evo, ovim ćemo da završimo emisiju jednom divnom priču, jednim neobičnom čoveku, najmanje neobičnom kao Miša Bjelivu. Ja sam ko pasulje. da. Nemojte tako, Mišo. Ne, šalim se. Naravno. Ne, ko je Fernando Suarez i šta se njemu u stvari desilo? Kako je to život na bajka? Fernando Suarez, to je borac FLN-a, ali je španac po reklu. I on je bio mlad, lep, jak, neprikosnoven, prgav kao svaki bik, pokažete mu crveno, on leti odmah i tako dalje. I mi smo se upoznali po barovima, po Briselu. U ono vreme su bili barovi takvi da sve ono što se vratilo, jer taj kralj belgijski Leopold, da, on je imao onaj eksploatisao Kongo i na kraju napravio, ubio je oko 10 miliona Kongoanaca i 10 miliona je osakatio. Oni koji nisu hteli da rade za njega. A šta su radili? Kopali zlato i dijamante. I to je tako bilo i to je Belgija zbog njega i najbogatija zemlja i dan danas u onome koliko novca ima, koliko je raspoređeno novca po personi, po glavi. Da. I on je legenda velika. A iza njega, njegov narod, Belgijanci, svi su imali nešto tamo da traže, da radete ovo, te onda budu službenici ili šefovi ili ovo ili ono. I Belgija je tako cvetala
da ja nju volim najviše na svetu samo kad pogledam njene ulice i ono što se izgradilo za njegovu epohu. To je taka divota, tako nešto. Ali kad pogledate vi sad ono što ja znam od pre 60 godina i kad pogledam sada ovo, onda morate i da se zaplaćete. Jer su sada ono što kažu Arapi, ne, mi sad imamo politiku i program za naredni 500 godina, pa ćemo mi od Evrope da napravimo islamizam. Da Evropa postane islamska, to je sada. Vi u Rotterdamu ne možete da uđete, u Rotterdam ima 90% Arapa, Turaka i ostalih. I dobro, i oni njihovi kolonijalista. Ali što se tiče Belgije, vi tu nemate, vi dođete. Ja sam imao, to je Gardi Nord i Gardi Midi, severna i južna stanica. Ima otprilike 6-7 kilometara. To je najlepši deo bio Belgije, posle onoga Port Luisa gore. Zato što je Luis milijarderski, a ovdje je mogao svako svoj kapital da postavi. Tu ste imali od vitrine do vitrine zlata toliko da mi kad uđemo, kad pljačkamo, mi kad uđemo u jednu zlataru, verujte mi, uzmemo 100 kila zlata. Da. To je tako, samo što zlato bilo jeftino. Tad je bilo zlato 6-7 miljada maraka kilo, pa posle se diglo na 7-8 miljada. A i to dok se podeli, sad u FLN se delio na tri. Jedan deo odlazi u Alžir, jedan deo odlazi za finansiranje partije i vojske, jedan deo mi delimo. Tako da tu nismo mogli postaviti milioneri, ali bilo je dovoljno, da. I sad, taj bulevar, za 50 godina, da skratim priču. Mm-hmm. Vidite, onda smo mi išli po tim barovima, po dansizima, stajali su oni laki u onim šeširima koje je englesko ono veliko, mm-hmm. u smokinzima, leptir mašnama, i to kad vide mladog i lepog muškarca, oni ga uhvate i kažu, ajde uđi, opa, sve imaš i piće, i sve, uđi unutra. Da. I tako su meni, čim me vide, ja moram da ih obilazim tamo i da me ne vataju i da me ne bacaju u bar. Da i svakog mladog i normalnog muškarca. A kad uđete unutra, 300 baba, od 50 do 150, 120. I to kada se vide da ulazite unutra, koja će predate uhvati. A verujte mi, ni jedna nije bez zlata, bez dijamanata, bez onoga, sve ono što je on raj za žigole. Da, bome. Da. Fernando. I Fernanda upoznam u takom ambijentu. Da. I odmah smo se našli, odmah ja vidim njega, poskakale babe na njega i na mene i za isti sto i tu se upoznamo. I onda on meni, kada smo se snašli drugi put, ja sam već radio, on kaže, ja radim. I tako počnemo da radimo. On me odvede i upozna me sa njegovom komandom u komandi i ja krenem sa FLN-om. I onda imamo lepu priču za FLN jer traje baš dosta. Međutim, Fernando šta uradi? Da skratim ovo, da idemo na ono što vas interesuje, da... Vas interesuje onaj deo njegov kad se on preobrazio. Njegov preobražaj nevjerovatan. Šta se u stvari, to se u zatvoru dešava? Da, u zatvoru, da. Šta se dešava? Da, dobijamo ja i on lepe zatvore, to je 4,5-5 godina. I ležimo zajedno. Bio je jedan zatvor u Belgiji, zove se Odenard, 50 km, 60 od Brisela. I taj zatvor služi samo onim osuđenicima ko tamo šalju, koji ne mogu tako lako da drže pritisak ćelije. Jer to je ono kada kada dolazi do paranoje, kad ste vi zatvorni, zidovi vam raširite ruke, ta fobija zatvorenog prostora, to je čudo kod onih koji su slabi. Ali i postoji i u tom zatvoru u Briselu, postoji dva zatvora, jedan Forest se zove, jedan Saint-Gilles, da. I u Forestu ima aneks. To je za one koji ne mogu ćeliju da izdrže. Da.
A šta treba da bi išao ti vanih da budeš među ljudima i da 20-30 ljudi, treba samo da napraviš jedan spektakl da, i posle toga to je šta, da razbiješ čeliju, da se malo ogrebeš, ogrebeš i onda oni te prebace tamo i ti odande ne možeš nigde da ideš drugde nego u taj Odenard. A tamo si maltene poluotvoren. I ja i Fernando, kada smo pali posle jedne pljačke, mi odemo, mi dogovorimo se preko pisanja i odemo u Odenard. I tu smo proveli godinu dana zajedno. I ja onda zbog drugih dela koje su me vratili u Brisel i prebacili me u drugi zatvor, ja 2 godine nisam vidio Fernanda. Da. Kada sam bio potpuno očišćen od toga, ja pišem ponovo i napravim isti spektakl u tom zatvoru gde sam bio na holandskoj granici, Merksplas se zove. I oni me prebacu u Odenat. I ja sad prvo što hoću i zbog Fernanda prelazim tamo da vidim mog Fernanda. 2 godine ga nisam vidio. Pitam, izađem na šetnju, pitam, gde je Fernando? Kaže, u čeliji. U kojoj čeliji? Kaže, u toj i toj. Ja tamo, špijunku, vidim ja, čovjek meditira u onoj lotos pozi i gleda prema prozoru. Ja, Fernando, Fernando, zvao me Milos. Fernando, Milos, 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 mi smo braća, mi smo bili u takvoj situaciji gde život i smrt nam je bio... tanka linija. Ne, da, tanka linija, da. I to više puta. I branili jedan drugom leđa i strašne stvari smo doživljavali. I on ništa ne reaguje. Ja trk na šetnju nazad, pitam ove, šta je bilo? Fernando ne reaguje. Ovi koji me znaju od ranije, kaže, idi pogledaj, još jedan zezak, kaže, idi pogledaj do njega čeliju. Ja trk tamo, otvorim, vidim, čovjek meditira, ali kosa do poda. Ja nazad, ponovno na šetnju. Ko je onaj? Kaže, taj je, kaže, Fernanda preobrazio. Što preobrazio mu Fernanda? 7 dana ja čekam. Oni su 7 dana, kad sam ja došao, 8 dana je bilo kompletno sve. Oni su bili u lotos pozi, niti su jeli, niti pili, ništa ne. Ja kažem, šta je ovo? Kad sam sačekao ja Fernanda, ja poludeo. Ja sve mislim, on jede kad ja spavim. Ti ga prodrmaš? Ne. Šta je Fernando? Izlazi Fernando na šetnju. Onaj bikčina koji je sa mnom ratovo i ona snaga, ona lepota. Ja kažem, Fernando, a on blažen, anđelski osmeh. Onako, kad Milos. I mi se zagrlimo. Ja kažem, Fernando, je sve u redu? On se smije. Kažu, jeste, kaže, je s tobom se u redu? On zna da sam ja malo problematičan, barem što se tiče to reglement de compte, to da sređujem neke stvari u zatvoru, tu imam tuča mnogo, mnogo po zatvoru, s Arapima, s ovima, s onima, jer ta bagra počela da dolazi naglo. I ja kažem, Fernando, pričaj. Šta je bilo? I on meni se, ja i on šetamo i on mi priča. Kaže, Indusa sam upoznao tu, kaže, Milos, kaže, da vidiš kakve stvari ima u životu. Ja sam sad, kaže, drugi čovjek. Kaže, što drugi čovjek? Pričaj mi. Kaže, on kaže, pa ja sam, kako ide, šta je bilo? Pa kaže, ja sam počeo prvo s njim da pričam, pa mi dao neke knjige. Kaže, pa sam ja onda počeo da, sa koncentracijom, pa sa meditacijom, da. Pa me to odvelo, kaže, posle 6 mjeseci mnogo dalje. Kaže, lepo je on meni rekao da ne idem dalje, jer mnogo dalje ide, mnogo strašno. Da li ću prihvatiti ili ne? Kaže, i došlo je do toga. Mogu da ti pričam ako hoćeš, on ne bi želeo da te povredim. Kad napušta telo, ili tako? Da, tačno. E, sada, vi znate, ova gospoda, Nikola Tesla, pa evo sad i Đoković naš, vi znate šta oni rade i šta su radili i odakle su oni kupili ono što imaju i što kupuju. Na dobrom je putu Đoković, ali to zahteva malo vremena. Znači ide koncentracija, meditacija i onda dolazi do proširenja svesti.
odatle je sve ono što je povukao Nikola Tesla. Jer on nije ono u Lici dobio u selu, niti on dobio ono kad je otišao u Ameriku. Dobio je onda kada je upoznao onoga Indusa. Ako čitamo malo njegovu biografiju, ja je nisam, ali ima ljudi koji su pročitali pa kažu, ej, on je to, ja kažem, ja sam to prevazišao još 60. godina. Zašto? Pa ima mog Fernanda. Kod njega su dolazili, ima jedan događaj, mene su zvali ponovo u Brisel, a on je imao isto transfer u Briselu. On je otišao jedan dan ranije, ja sam došao i tražio jedan kod njega u čeliju. Kao oni su sad znali mene u tom foreju u zatvoru. I ne mogu da me odbiju, jer znači ako me odbiju, polomim sve što ima i oni će mi morati da ispune ono. Ili da me stave u aneks, ja u aneksu, joj, polomim ceo aneks, ima da me stave da kažem ja u čeliju. I oni me stave kod Fernanda u čeliju. I onda sam Fernanda molio, pošto smo sad u čeliji 24 sata, da mi pokaže šta on u stvari može i da mi ispriča ono što je on meni već nagovestio da on može da uradi. I to je to odvajanje duha od tela. Da. Ima, to je. Da. Odvajanje duha od tela i puštanje duha u eter. Da se izvije. On je mogao da, on je, znam, kad mi, on mi kaže ovako, on legne, kaže, kad ne vidiš više svetlost, sjaj u mojim očima, kaže, ja više nisam tu. Tu je samo telo? Da, tu je samo telo i ja sam izašao. Kad se vrati, vraća se sjaj u njegovim očima, sve polako, da, ne to polako u minutima, nego traje po 10, 15, 20 minuta, da, treptaj prvi, možda na pola sata, da, i onda se on digne, sedne opet u lotos, da, koncentracija, svojih 10, 15 minuta, i onda se vratio. I ja kažem, pričaj, gde si bio? Bio sam u Španiji, bio leteo tu, leteo ovamo, prešao te planine, te oblake, te ovo, te ono. E sada, zbog gospode koji gledaju, da, imaju kontakt sa belim mantilima, ovi što vas vežu pa kažu, budalo, ludak, ovo, ono, ajde malo da te lečimo, da, neka leče prvo ovoga Nikolu Teslu, pa onda Đokovića i njegovu ženu i sve takve koji znaju o čemu ja pričam jako dobro, jer Fernando, možemo da pomenemo i ovo, kako se završava ovaj život kod nekoga ko proširi sve svoju, znači proširi sve i ode u druge dimenzije, to više nije uopšte šala, to može svako da uradi, a ima ljudi koje ja poznajem lično, kojima je savjetovano da ne idu dalje. Koncentracija, meditacija, proširenje sveta. Što je možda u ovom životu i najvažnije, da idemo do određene granice. Idemo do određene granice. I ova emisija, ja verujem da je ovo samo prva emisija o životnom filmu Miše Bjelivuka. Ostanite uz kanal Fighter, još ćemo pričati sa Mišom. Želimo vam sve najbolje. Hvala Mišu još jednom.